gospodo, zagrejte svoje dlanove, otvorite svoja srca i spremite se za spektakl. Počinju Zvezde Granda. Dobro večer, poštovana publiko, dragi gledalci, dragi prijatelji, svi vi koji volite najviše ovaj format muzičkog takmičenja, koji je najpopularniji definitivno u regionu, a zove se Zvezda Granda. Dobro večer, dobrodošli. Još jednom, ne volim kad sam sam na ovoj sceni. Naučio sam nekako da budem u prisustvu moje divne, drage koleginice Sanje Kužet, međutim, ona je ušla u blagosloveno stanje. Čuli ste o tome. Umeđu vremenu, da bi održala tu trudnoću do kraja kako treba, ona nas je privremeno napustila, te šaljemo jedan veliki pozdrav našoj Sanji. Krenuli ste nekako klinci ove jeseni zime, do duše dugo nismo radili pa nismo se ni videli. Međutim, ona čeka treće dete, ali zato ona se već ostvarila kao majka troje dece. Ona se ostvarila na ovoj sceni i u takmičenju, ostvarila se na ovoj sceni i kao voditeljka. I to u dva formata Grand produkcije. Te mi je zadovoljstvo i čast da pozovem na scenu moju novu koleginicu do kraja ove sezone, Anu Sević Nedeljković. Dobroveče, dragi gledalci. Dobroveče našoj sjajnoj publici u studiju. Dobroveče našem stručnom žiriju i našim mentorima. Dobroveče, Vojo. Dobro mi došla, Ana. Upoznali smo se kada si ti tek kročila na ovu scenu. Bila si takmičarka, da ne pominjemo neke godine. Umeđu vremenu si, kao što sam rekao, najavi postala majka troje dece, je li tako? Yes. I Ana Sevici, ali da ne bi nekog zbunili, ali si i Nedeljković. Tako je, tako da imate dva Nedeljkovića na sceni, malo vam je bio jedan. Jedan, da. Vojo, hvala na divnoj dobrodošlici. Nemo zaista problema, mi je podrška da. I ovako lepe reči jako znači. Samo da se malo podsjetiš šta se sve dešava. Je, e, odmah je, za početak da bi se nekako uhodali, odmah da kažemo naše prijatelje. Apsolutno. Pa ćemo nastaviti dalje. Dakle, prijatelj emisije je Vitalis Ovenogel, koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umrnim nogama. Biljne substance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Moravka je prijatelj emisije. Kafe kafica i wafer napolitanke su pravi izbor za one koji traže više od svakog trenutka. Probajte! Ne TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo i 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj emisije je i Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Vidim da si u formi, hajde pogledamo zajedno reklame. Idemo. Možemo, Ana, da krenemo dalje što se tiče emisije. Imamo neka stara nova lica što se tiče naših produkcije i mentora. Međutim, imamo jedno mlado, divno lice sa strane. Nezamenjivo voli, lice. Ne znam, koji piše, prepisuje, dopisuje. Dobroveče za Sašu Bobovića. Ako ste tu. Dobroveče, Sale. Dobroveče. Evo da kažemo ono što je i Voja na početku rekao. Nije nas bilo u ovom studiju... Tri meseca i 10 dana. Pa 100 dana. Da. Ono emisiju koju ste gledali prošle subote, ta emisija je još snimljena davno u 2023. godini. Evo, danas je 19. februar, odnosno kad se emituje ova emisija, to je 24. 24. Tako da ponovo smo se okupili, nastavljamo dalje, ali večeras imamo još dve promene. Mislim, Ana, zdravo. Dobroveče, dobroveče. Da, kad je Sanja rekla da je trudna i ona to malo teže iznosi, naravno, nisam imao dilemu i odmah sam pozvao Anu, koja je dve godine vodila Zvezde Granda 2011. 2012. na 13. ili tako, i četiri godine je vodila neke nove klince, odnosno zvezdice, tako da si ti apsolutno, što se toga tiče, uigrana i
znam da će to biti sve kako treba. Ali što se tiče žirija, imamo dve promene. Naime, moram da kažem da Ceca je jutros dobila veliku temperaturu i zaista nije mogla da dođe i nadamo se da sledeće subote ćemo je videti ovde. I Ana Bekuta nažalost neće moći nekih mesec dana da bude ovde s nama zbog objektivnih nekih razloga, da ne navodim sada o čemu se radi, i nju će zameniti isto jedan mlad kolega koji je upravo stupio na našu estradnu scenu, a vi ćete naravno da predstavite žiri, izvolite. Daćemo mu šansu večeras. Daćemo mu šansu. Samo polako i pažljivo, nemoj, možda ima tremu, pa možda zamuckuje. Bićemo blagi. Dobro. Večeras sa nama, moram da kažem, u stvari, pre 10 godina sam Voja stajala na ovoj sceni kao voditelj Zvezda Granda i zaista kao da se ništa nije promenilo, kao da je to bilo juče. A u prilog tome ide i sledeća činjenica da taj gospodin i dalje sedi na ovom mestu. Gde sam ga ostavila, tu ga i pronalazim 10 godina kasnije. Molim vas jedan veliki aplauz za Dragana Stojkovića. To je onaj što te kritikovao, pa si prihvatila kritike u vezi sa pevanjem. Jeste, i svi treba da slušaju šta... A šta je bilo to tada? Pa, gospodin Bosanac je tada bio prvi put u žiriju ikada. Dobro. Tada smo, boga mi, kritiku popili svi, pa i Marina mama. Ali to je bilo vreme kad si se ti takmičila. Tako je, ja sam se takmičila i on je došao i onako nam je dobro očitao bukvicu svima. Nije štedeo reči. Ja moram da kažem da je, da su sada ovi kandidati zaista onako pošteđeni, jer je jako blag u ovim sezonama. Ali ja sam sve njegove kritike shvatila kao konstruktivne, usvojila sve što mi je rekao i sledeći put sam, boga mi, bila dobro pohvaljena. Hvala. Znaš šta, vidi da ti kažem jednu stvar, Ana. Ostario. Omatorio, brate, i više nema, ne znam. Znaš, to je... Ne čujemo vas. Znaš šta, pusti, vidiš da lepo priča, nek nastavi slobodno. Hvala, gospodine Bosanac, hvala najlepše. Dobro, da vidimo ko je sa nama još večeras. Kao što reče Sale, Ceca nam je odsutna, međutim sa njom radi naša prijateljica, sjajna, divna, Ivana Peters, koja poznaje kandidate. Ivana, zdravo, dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Pozdrav za sve gledalce, za sve u studiju, za direktora, za moje kolege. Ne, sreća je ta što Ivana inače radi u Cecinom timu i ona je, radi sa kandidatima, tako da apsolutno je tu i da, ono što kažemo... Tu sam i znam. Da, sve znaš, da. Dobro. Idemo dalje. Večeras imamo još jedan novitet, kao što smo rekli. Pozdrav za Anu Bekutu, a nju će menjati gospodin Dragan Kojić Kepa. Dobro nam došli. Hvala. Bio je već Kepa s nama ovde u ulozi i gostujućeg mentora i tajnog mentora. I to, jesi Kepa imao vremena da pripremiš malo kandidate, Anine? Pa bilo je vremena. Ne baš dovoljno, ali dovoljno da shvatim da su... da su s pravom stigli dokle jesu. Mi si ponovo gledalo? Jesu. A? Treba vremena i vremena, ali tako? A upravo je, Sale, ovo što kaže, da sam mlad i na početku karijere. Ja se stvarno tako i osjećam. Ali na početku karijere od pozadi. Da zavisi odakle se gleda. Ja bih pozdravio moje kolege, drage, naravno. Manje više, ovo drugo više. Pozdravimo se i nadam se, sigurno sam u stvari da ćemo lepo sarađivati na zadovoljstvo i uspeh onih kojima je najpotrebnije, a to su mladi takmičari. O, lepo si vas prednio, politički govor, bravo. Jel vidiš, Bosanac, kako se priča? Jel vidiš? Kad je neko mlad, kad je neko lep, kad je neko uspešan i to. Da. Bravo. Čekaj, dok ispeče. Što nisi bio kod frizerke da se ošišaš? Ko? Ti. A rekli se mi da ima kose... Zašto je sakrivati? Jedino se ona i vidi. Dobro. E, ljudi, ajde da poželimo, neko ima malu decu. Mama! Marija Živković! Bravo svima, dobroveče. Da, upravo ste, znači sada moramo biti brži nego ikada. Ja bih pozdravila sve ove divne ljude u studiju i prvenstveno ljude i kolege sa kojima sedim u žiriju i sve nas sa kojima praktično živimo već 8 godina.
jer su onako zvali, pisali dok smo bili u Americi, javljali se, slali lepu energiju, lepe vesti, bili jako tihi i puni ljubavi, tako da za njih veliki pozdrav i naravno za sve ostale ljude koji su pisali i pišu i tako dalje. Ali gledaocima da pojasnimo samo, da pojasnimo. Mi smo poslednju emisiju snimili 9. novembra prošle godine. Prošle godine. Tako. Sad smo se prvi put našli posle 100 dana. Yes. Što znači da te prvi put vidimo u ovoj stolici tako je, tako kao mamu, je li tako? Tako je. Pa jel ti vidiš u stvari šta sam ja sve morala da učinim da takmičenje ne trpi? Ti shvataš to? Shvatam to. Da li je tebi jasno kakve se tu matematici radilo? Znaš šta su me sad novinari pitali? Ja se nadam da ćeš ti to ceniti. Cenim. Nego su me novinari pitali, kaže, Sale, ti si bio na babinama? Bićeš. Kojim babinama? Pa kod Marije. Neće ona zove na babine, kakvi nema to. Ja, ne, Sale se šali, ja sam svim kolegama rekla da kada se sretnemo da ćemo se dogovoriti kad će kog dana doći i da spremi kovertu. Mario čeka. ili ključ od stana. Da, pa ja sam na to rekao, pa ko da moramo da idemo na babine? Živi bili, naravno nastavljamo dalje. Jedan veliki aplauz za gospodina Aleksandra Milića Milijan. Miligram. Hvala puno. Mili, ti si dobro, tako? Ja sam odličan, pravo ti kažem, lepo smo se odmorili, radili ovo sve i buživam, evo sad pogledaj, ove žiri, sve je drugačije, mislim da nećemo ništa upropastiti. Tiše, Kirideri, što bi rekli. Ništa. Ali meni je uvijek interesovalo, zašto si ti mili gram, što nisi mili kilogram? Pa, ne, bila je jedna, u to vreme kad sam smislio taj naziv za svoju muziku, moja muzika se zove Miligram, bila je jedna izdavačka kuća koja se zvala Poligram. A pošto sam ja mali poligram, onda je bio miligram. Bravo, hvala. To je objašnjenje, bravo. Hvala. Sa nama i naša sjajna Snežana Đurišić. Dobroveče svima. Snežana, si dobro? Ana, dobro došla. Hvala najlepše, Snežo. Kebo takođe, dobro došao. Hvala. Ti si tu stalno, a posebno bih želela, odnosno imam potrebu i veliku želju da izljubim, zagrlim i čestitam našoj Mariji. Neka ti je Mario živ i zdrav 100 godina. Hvala. Živ, zdrav, srećan bio, naravno, Maro, želja od svih nas. Nastavljamo dalje. Veliki aplauz za Đorđa Davida. Dobro veče svima. Dobro veče, Đorđe. Osmeh na licu i uvek za sekundu više od 30 ili za manje od 30 sekundi. Viki Viljković! Dobro veče, Viki! Dobro veče, nismo se videli, kao što rekao ste, 100 dana, a toliko se toga promenilo, novog i lepog desilo kada je u pitanju Marija i njen mali Mario, kao da se nismo videli 100 godina. Znači, meni su svi nedostajali, evo nas ponovo ovde sa jednom novom vedrom energijom. Šta je tebi? sa jednom novom lepom vedrom energijom i postadoh ja posle Marije, najmlađe u ovom žiriju, pa hvala vam, drage kolege, mnogo vam hvala od srca. Tako da, eto. Sale! Da ne bude ovo sada igrokaz emisija, ću malo i da pevamo. Samo da kažemo ovako. Ovo je šesti krug u kome imamo tri emisije. U svakoj od ove tri emisije ispadaju dve devojke i dva momka. Što znači da ćemo posle treće emisije imati šest devojaka i šest momaka koji su ispali, a vratit ćemo dve od tih šestoro, vratit ćemo dve devojke i dva muškarca nazad ponovo u takmičenje. Eto, toliko da znamo o pravilima. Za mene su ovo sve noviteti. Voja je otišao put backstage-a, a mi smo spremni da u još jedno subotnje veče unesemo mnogo dobre muzike, mnogo dobre pozitivne energije. Pa da ne čekamo dalje. Dobrodošli u Zvezde Granda! Večeras probijam led i ja, ali i ova dva momka. Šesti krug otvaraju Almir Delić, koji ima 37 godina i dolazi iz Maglaja, Bosne i Hercegovina. Njegov mentor je gospodin Bosanac. I Miki Sekulovski, ima 36 godina i dolazi iz Velesa, Makedonija. Njegov mentor je Ceca, a večeras, umesto Cece, naša draga Ivana Peters. Momci,
Da li ste spremni? Znajte da večeras neko ima veću tremu od vas, a to sam ja. Tako da, puno sreće! E, evo ga, Almir, dobro poznato lice. Malo je promenio imidž. Malo je promenio garderobu. Je li tako? Tu su naočare, tu je sve. Snijegovi hladni dolaze, pa teško da će snijegovi doći. Nešto nisu bili, ali će pesma biti. Halid Bešlić, tata je ovde pored mene. Snijegovi hladni dolaze, padat će možda dugo. Snjegovi su kad je hladno, snjegovi su kad je zima, snjegovi su kad je rastanak, život prema. Snjegovi su kad ljubavi nema, snjegovi su kad je rastanak, život prema. Snjegovi su kad ljubavi nema. Škola Dragana Stojkovića Bosanca. Da. O, su se tu nekako našli. Ako neko možda mu kaže ovakoj muzici, to je Dragan. Tako. Je ga poslušao vas i? Slušao sam. Ne gubi na času ima. Razumljeni oni mišljeni, ovaj njemu, ovaj njemu. A ima znači tu dogovor, a? Ovo ja dogovor. Ulice bijele male, prekrile su brijeg. Čini mi se, padao je, cijele noći snijeg. Snjegovi su kad je hladno, snjegovi su kad je zima, snjegovi su kad rastanak, život prema. Snjegovi su kad ljubavi nema, snjegovi su kad rastanak, život prema. Snjegovi su kad ljubavi nema. Hvala Almire, iz Maglaja prebacujemo se za Veles u Makedoniji. Evo ga, Miki Sekulovski. Balada o pitanju Bijelo dugme. Za tebe. Da te Bog da ne volim. Prva pesma, ovde je Miki, druga iz takmičenja. A ja čutim, na kojem boku spavaš, pomislim. Pitaju me za tebe, a ja stavljam ruke u džepove i osjećam budiš se i oblačim bijelu haljinu za novu godinu i odlaziš sa njim, odlazi s njim. A da te bodo ne volim. Da, da, vežba sa cecima, tako? Pitaju me za tebe! A ja čutim, na kojem boku spavaš, pomislim, budiš se i oblačim. Z
zano u godinu i odlaziš sa njim. Hvala, blagodaram, blagodaram Miki. Miki ima za sada, samo da vidimo od kolege malo, 1, 2, 3, 3 glasa. Almir 1. Jedna vas ta ne čini proće. Druga pesma vašeg sina, to je pesma Šabanu Šaudića. A mi je sen, jedan cvet uveli. I tek sada kad se rastado smo, ja se pitam zašto smo se sreli. Sve prolazi i nestaje, sve je više uspomena. Spomenari kad požu pata karte, tako se kaže, nerešeno. 3-3. Snežana Keba i Mili za 1, Mili Duši za 2, Đorđe i Viki. Sve prolazi i nestaje, sve je više uspomena. Spomenari kad požute, tad i u sne tužno čute. Na sceni tu, idemo dalje. Ponovo Miki Sekulovski, klasik rock and rolla nekadašnje Jugoslavije, Divlje jagode, u pitanju su Motori, on pravo iz Makedonije za Bosnu i Hercegovinu. A? Sa Motorom. Izvele se za Bihać, a? I evo ga, daje pun gas, forsira ga. Brate, kako mu ga je dao, na jako! U daljini čuju se kao gromovi, autoputem prolaze kao vjetrovi. Odlaze na dalek put, ko to može znati? Samo neki stoperju stoji prstom, brate! Dobro, da, to je njegov teren. Ne znam samo koja je vrsta motora u pitanju, ajde. I kaciga, obavezna, nemoj da se šalimo. Izlisane traperice, jakne čizmite, usijane kacige, kožne torbite. Odlaze na dalek put, ko to može znati? Samo neki stoperju, stoji prsto, brate!
Uživali smo, a stanje 6-5. Sa glasovima je sledeće. Molim vas jedan veliki aplauz za jednog i drugog kandidata. 6-6. Čestitam, momci. Znate šta to znači? Ajde, pogledaj ponovo. Jao, izvinjavam se. Moramo, ne, ništa ponovo. Ajde, da nastavim. Nema ništa ponovo. Izvinjavam se, nisam dobro videla. 6-5. Molim vas jedan veliki aplauz za Mikija Sekulovsko, koji nam dolazi iz Makedonije. Ivana, ovo je interesantna stvar. Vidite, kod nas nema ponavljanja. Ana kaže, izvinjam se ponovo. Nema ponovo, idemo dalje, brojiš ponovo i gotovo, idi. Malo me ova moja nadmorska visina zeznula, pa nisam videla od kamere, ali rešili smo. Da. A nije fair, bro. Dobro, šta kažeš? Kažem, nije fair. Nije fair, znam i ja. Po meni isto nije fair. Mislim da bi dobro bilo ovde natpevavanje. Kako bi to bilo? Ja sam zaboravila na natpevavanje. Da. Majke mi. Jesam, ali nema da je taj tasker. Znaš šta, vidi, kad postaneš mama, onda zaboraviš na mnoge stvari. Prašnete, bit će svega ovde sada, ali prašnete. Mogu ja da kažem nešto, Sale? Čekaj, polako. Molim? Mogu da kažem nešto. Ne možeš. Došao čovjek u žiri i odmah prvi mogu da kažem. Čekaj, Gebo, polako. Dobro. Polako. Prvo nešto moramo za ova dva kandidata da kažem. A da napravimo izuzetak da ja ipak glasam da slušamo natpevavanje. Tako je. Jel mogu? Ne može. Ja nikad ne ispravljam ništa. Ne može, pravo. Stale, nemojte da bude da grešim na samom početku. Prvi par, pa kao hajde, evo samo sad. Ja nije, ovo ne radim nikad. A šta mi se desilo? Ne, ja imam svoje opravdanje koje ću dati, ali sam zaboravila na natpevavanje da postoji i dalje. Da, ali moramo da se držimo pravila. U redu. Znaš zašto, Maro? Zato što ti uvek... baš insistiraš na tome. Nema problema. Ej, povuci glas, nisi dao na vreme ovo, pošteno, ono. Pošteno, i to je to. Ja samo kažem da bi bilo lepo. Međutim, jezme, imam nešto da kažem i za jednog i za drugog kandidata pre nego... Da čekaj, Kebo! Ne, pričao sam. Pa ne možeš da pričaš, kako to? Pa Mariji kaže. Ali kažeš, ne možeš ništa da kažeš. Dobro, izvini. I nema da vičiš na mene! Ajde, završi popojka. Kako ti je to kada vidiš komšiju? Ti kao da si došao iz urgentnog centra. Tako je. Sam ti rekla što... Styling mu je, fantastičan mu je styling. Radi transformacije. Sad ću jednu priču da vam ispričam za njega. Tačno pre 7 godina, pazite, pre 7 godina, ja kažem moj sekretarici Dejani, kad sam završio audicije ono u junu i sad treba za tu sezonu 2017. da krene takmičenje, ja kažem, vidi, nije se prijavio onaj Almir Delić, daj okreni ga, ima mesto taman za njega. I ona njega okrene, popriča s njim i sad kaže meni, ej, pričala sam s Almirom, šta je bilo? Pa kaže, on ne bi se takmičio. Što? Pa kaže, rekao mi je, šta ću ja sad s ovom decom ponovo da se takmičim? Pazite, to je bilo 2017. Sada je 2024. On i dalje u takmičenju. Pogledajte ga, pa to je neverovatno. Mlađi nego ikad. Da. A što se tiče Mikija, daćeš mi mikrofon, Miki. Paše. Evo ovako. Lele. Kada je u prvoj emisiji Miki izašao, kad ste ga prvi put videli i kad smo ga najavili, on je ovako izašao. Miki Sekulovski. I pevo. Prošao drugi, treći, četvrti, peti krug, došao šesti krug. Miki Sekulovski. Tako izašao. Ja baš sam ga gledao. Obratite pažnju. Prema tome, sad si zvezda, ali polako. Miki, sve čestitke. Direktan prolazak u sledeći krug. Imate vremena da se spremite. Almire. Da čujem sada prvo Snežanu. Izvoli Snežanu. Tiho, pa meni je iskreno žao što je ovako, jer mislim da nije fair, ali dobro, Mariji je sve oprošteno u ovoj emisiji. Podjednako su bili dobri obojica, s tim što bi ja rekla, obzirom da je Almir kandidat koji je prošle sezone bio kod mene, da je ovo jedno od najboljih njegovih pojavljivanja kad je interpretacija u pitanju. Čestitam ti. Svaka čast. Hvala. A što se tiče kandidata broj 2, bravo. Dobro. Kebo, izvoli.
Samo kratka digresija. Ja sam kriv što nije došlo do natpevavanja. Nisi ti kriv. A Viki me isprovocirala, kaže, Kebo, moraš da glasaš. Ma ko? Ja moram, evo, a nisam hteo da. Pa da je bilo 5-5, pa kako bi bilo se da ne bi bilo 5-5. Rekla si mi moraš, ne moram. Kebo, voliš je, i si ti gledao Zvezde Granda uopšte? Nije. Kad je 6-6, ide natpevavanje. Kad je 5-5, oboje idu, baraž, nema natpevavanja. Zato što Ceca nije tu, pa da ne promakne glas. A ne, sad, a da ja nisam pritisnuo dva. Kebo! Kebo će da mi nisi pritisnuo dva. Da, pet, oboj, dva. Dva. El vidiš šta bi rad? Ti si faktički svojim glasom pustio Mikija u sledeći krug. Koji po tvojom mišljenju bio bolji? Nije trebalo, zato što po meni oba dvojica treba da prođu, ali ja ću dati svoj komentar, naravno, sa šta je tu je. Kako nije trebalo? Dao si dvojici glas, brate, i pustio si čoveka u sledeći krug. Znači, nije trebalo da prođe. Jel nije trebalo da ja prođe? Ja ne znam ko kako glasi, ja sam pritisnuo broj 1. I nisam ništa drugo pritisnuo. Vi kaže, moram. Kebo, isi ti lud, bre, o čemu pričamo? Ne, Maro, ne, ti kaže. Ne, on kaže da je natjera, ali pritisnuo broj 1. Maro, ja sam upravila. Sad ću u pauzu. Ajde, ajde. Da. Kebo, ko je po tvojom mišljenju bio bolji u ovom duelu? Broj 1. Tako je. On nije hteo da da dvojicu. Broj 1. Dobro, zašto? Ajde. Evo, odmah ću reći. Almire. Prvo jedan savjet. Ti si na početku karijere. Skini naočare. Kebo, saberi se, molim. Skini naočare. Nemoj, pusti ga, nemoj. Ti si na početku karijere. Imam raznih kombinacija. Jo, prosti, molim ti. Ja ne volim kad neko na početku stavi naočare i onda kad je poznat, onda valjda obratno treba bude. Jo, prosti, molim ti. Bola, ne vidi čovjek, hajde. A ne znam, Bože... Dobro, zašto ti je jedinica bila bolja? E, baš je lepo što smo ga zbunili, jel da? Ne da ste me zbunili, nego ne znam gde sam upao. Samo bravo, Kebo! Ne daj se, Kebo. Ovo je mi čovječe... Dobro si krenuo. Ali ne dam se. Ajde sad dvojka. Ovako, u prvoj pesmi, u strofama je, malo je bilo nestabilnosti, ali si zato briljirao u refrenu o Halidovoj pesmi. Isto, jednolasni čin proleće, strofa fenomenalna u refrenu, malo je bilo, ali sve kad se sabere, zaslužio si da prođeš odmah. I što mi se najviše sviđa, taj tvoj osmeh, taj prirast, ta nadahnutost, ta tvoja, i bravo, svaka čast. Hvala, puno. A broj dva? Broj dva. Kebo, tebe pojma nema. Kebo. Aha, broj dva. Dobro. Car si, Kebo. Ovo će biti... Šta je broj dva? A dobro, pa šta, nije problem da se zbuniš. E, što se broj dva tiče... Dobro, hvala. Maro, izvoli. Ovako. Prvo. Tako ti je to ovde. Dobro. Almir Delić. Mnogo si mi lepše pesmu Snjegovi hladni dolaze otpevao pre 2 godine u polufinalu ili četvrtfinalu. Ko se ne seća, starije. Znači, to je bilo 2022. Daleko bolje, tačnije, lepše, poletnije, vedrije i tako dalje. Ti nisi pevao loše. Sve je bilo okej, samo mi je bilo malo matoro. Opušteni. Prednost, tako je. Prednost sam dala kandidatu broj 2. Šta ti je bilo? Kako? Malo, šta ti je bilo malo? Šta sam rekla? Opuštenije. Šta bio mi je nekako, znaš... Malo matoro si rekla. Da. Bilo joj je masno. Si rekla malo matoro? Da. Pa 37 godina ima. Pa dobro što, pa ja imam 39. So what? Pa vi ste matori. Dakle, umorno, ali tačno, sve u redu. Nešto mi tu večeras nedostajalo. Kandidatu broj 2 sam dala prednost, jer on što ovo peva, ja njemu verujem. I vidim ga na sceni koja je skupa. Ko razume, razume. Dobro, Violeta. Vidiš šta ti je mladost i lepota, kako se ona svega seća. Vidiš kako ona to samo izbacuje, sve zna ko je pevao, koju pesmu, koje godine, u kom krugu. Svaka čast, pa bravo, ja se slažem s njom. Ja isto mislim, pošto sam i ja mlada i zelena ovde, i ja se slažem sa Marijom, da si bolje tu pesmu pevao, kako reče Marija, te 2022. godine. Dobro, meni je zaista zadovoljstvo što se sjećate. Naravno, ako je. Pa vidi... Ma gde se
se Viki seća, neko pa ona ne zna gde je bila prošle nedelje, a ne... Zna, bila sam godine. U Dubaju i mnogo mi je bilo lepo i kad bi preselio da nešto, neku novinu uvedeš, da ovo takmičenje preseliš da snimamo negde, ne mora u Dubaju, može je Opatija, može negde, da malo sine nešto, bila bi ti jako zahvalna. Baš si ti za Dubaj. Dobro, naravno, doći ćeš ti kod mene i tamo. Almire, bio si dobar, šta ti ja zameram? Ne mislim da je greška što je rezultat 6-5 za Mikija. Po meni je Miki bio dominantniji večeras, bio ubedljiviji. Kod Almira sam našla dosta nekih grešaka. Dala sam ti glas, zaslužuješ. Ali ako hoćeš, mogu i da čitam te greške. Hoćeš? Nećemo. Dobro. Jedna lasta ne čini proleće. Šta se desilo ritmički, gde si upao, kako si ispao i šta je ostalo. Ali dobro. Evo, neću. Biću dobra i neću. Dobro. Dobro. Kebo. Da. A šta? Rekao sam. Šta? Šta? Mili? Ali imaš nešto, Kebo? A mene ste uhvatili. Po meni fantastičan početak, oba kandidata. Pa tako je, Mili, bravo! Radili ste obojica. Bravo, bravo, bravo. Samo jedna mala opaska. Gledaj, styling ti je top. I ja bi na tvojom mestu, zajedno u dogovoru sa svojim bosancem, zadržao tako nešto do kraja. Samo, na primjer, da sljedeći put budeš naranđast, pa crven, pa žut, pa ljubičast. I to će biti, niko te neće nikada više zaboraviti. Pa ja, već kad je ovako izašao, treba je da stavi stetoskop ovde i toplomer usta. Veruj mi, bio meni mi, ozbolj mi bio. Meni je on bio tako kompaktan na bini, zajedno s tim stylingom i naočala. Bravo, bravo, bravo. Ali Miki... simpatičan je, stvarno, vidi ga. Ma ne, ovo je. Ko te obuko? Sam. Ko te obuko? Supruga. Bravo, čestitaj. Samo menjamo boje. Hvala. A jel ti supruga ovde u backstage-u? nije, imamo malu bebu, svježa isto, pa moramo. Čestitam. I čekamo još jednu, brat treba da... O, divno, brata. Divno, divno. Puna kuća. Meni je bolje divno, bilo ovaj ti ćeš biti brev. U Zvezdama Granda i kad budeš deda. Sve dok vi dozvoljavate, ja sam tu. Dobro. Ma kakvi kod Žike, on kod nas, ali ne, ako dođe u finala, onda je završio. Dobro, da čujem šta kaže Đole. Đole, izvoli. Dobar početak za obojicu, stvarno ono, aplauz i hvala na ovakvom početku. Tebi je glas, pogotovo u drugoj pesmi, što se mene tiče, bio tako lagan i apsolutno si mi bio ubedljiv sa svim figurama koje si uradio. Hvala ću. Mislim da ima možda još samo jedan ili dva kandidata koji su tu pesmu tako pevali. Potpuno lepo i alalvera. Kad je u pitanju kandidat broj 2, ti si moj ljubimac, ja i dalje tvrdim da si ti odmah za finale, da ima zlatno zvono, ja bih ga zvizno. Ali imam jedno pitanje, dajem sebi za pravo, jer poznajem materiju, ali ima neki problem s grlom? Pa, malo onako, znaš. Čuje se. Makedonije smo svi... Znaš zašto? Zato što... Malo ta snaga u drugoj pesmi je falila, ali kod prve pesme si me kupio jer si napravio gradaciju koja u originalu ne postoji. Od jedne totalne emotivnosti do zveri koja je umrla od emocije na kraju. Hvala! Da čujemo Ivanu. Ja mislim da je Miki bio zver od početka do kraja, da je samo falilo da bljuje vatru na kraju. Naravno. Čak sam u jednom momentu rekla, pokazala rukom da se smiri, da ne eksplodira ovde sve. Mislim da su obojica bili super, potpuno dve dijametralno suprotna žanra, muzička, brkovi su ti strava, super si bio. Hvala puno. Miki, tako smo i mislili. Dobro, da čujem Bosanca sad. Ovo mi je interesantno. Ovako, ja se sjećam kad je Marija pjevala prije jedno 4 godine jedan koncert, znaš. I bilo je to sasvim u redu. Mada, sada pjeva malo starije. Znaš, malo je glas, što bi rekli, odrtaveo za te 4 godine, ali je dobro i dalje kao što si ti dobro pjevao. Što se tiče mladosti, pa kuće mlađi od tebe i mene. I Saše. Prema tome, ali znaš šta je problem? Što mnogo pamtimo mi. Mi ako ne možemo zapamtimo, mi pišemo. Ali jedna stvar, Bosanac, molim te. Samo da Viki je rekla, jedna lasta ne čini proleće, da nije dobro pevo, da imala zamerke o... Hoću da ti kažeš svoj sud. Ma, ajde, bre, kako... Pa ovako, jedna lasta ne čini proleće, vrlo jedna zahtjevna pjesma sa svim finesama, dinamikom, jačinom koji si ti
zabio i nisi vadio. Eto, tako je spjevao. Prema tome, sve što je bilo mane, to su dinamičke forme koje si ti izveo. U refrenu si spustio... Viki nije razumela šta se rekao. Bolje razumijet, da ne razumem. Ne razumijem. Zabio? Bolje da ne razumijem. Ne razumijem. Znači, u refrenu opustiš, a kraj zakucaš. Maro, isti razumela? Sad dolazimo do jedne druge stvari. Ja ne bih polemisao ko je bio bolji, naravno ti si bio bolji daleko od drugo. A zašto? Evo ovako. Šta je bilo sa strofom prvi, o drugi kandidat, početak? Šta je sa nizinama? Da. Niđe to na pogodi. Svi smo to čuli. Šta je bilo s tim... Drage kolege, svi smo čuli, to što si ti favorit Đođeto, pa ti Đole na račun toga da prolaz. To što se Mariji dopada što ti gore dereš, ali da bi se deralo gore, treba i napraviti tu vatru, potpaliti, ali je loša šibica bila. Loš si bio u strofi i to je bilo, to se zove falš. I on je bio čist, prečist i bolji. Znači, ja moram da reagujem stvarno. Replika? Da, znači, Miki je izašao sa namerom da iznese pesme najbolje moguće. Znači, Keba u pravu. Čekaj! Samo sekund. Ja sam rekla da su oba kandidata bila super. Što ne znači da su oba kandidata bila savršena. Moje savršeno. Nije bio ni tvoj savršen. Znači, bili su obojca i obojci može se nađe zamerka. Miki, nemoj da zapeva tiho sada ovde, zato što bi se... Da ne kažem šta bi ostalo iza nas. Šteta je, evo ja predlažem, neka zapjeva tiho i Miki, ali nije zapjevo kad je trebao. Sad može popravljati, a moj isto može da zapjeva kapela. Ja bih pustio obojcu, eto čisto. Tako je, obojcu. Čisto reda, radi početak slova jedna. Šta, pevaju a kapela? Pa ne može, pošto Mara nije dala glas, to nema, ali... To bi bilo fenomenalno. Idemo mi dalje. Ne, ovo je... Biće prilike, biće prilike. Biće prilike, naravno, ponovo da ih slušamo. Molim vas jedan veliki aplauz za ove sjajne takmičare. Miki, sve čestitke. Vidimo se u narednom krugu. Spremite se. Videli smo Almira Delića. Spremite se za baraž i dajte sve od sebe. Verujte u sebe, to je ono što je najbitnije. Idemo dalje. Da vidimo kako će se snaći naš sledeći takmičarski par i ko će to ukrasiti ovu velelepnu grandovu scenu. Molim vas veliki aplauz za dve devojke koje nam dolaze. Marta Jovičić, 24 godine, dolazi iz Beograda. Njen mentor je Đorđe. I Adela Smajlović, 19 godina, dolazi iz Srebrenika, Bosna i Hercegovina. Njen mentor je Snežana. Devojke, svaka na svoju poziciju. Želim vam puno sreći. Dajte sve od sebe. Marta, Beograd. Idi. Koji deo? Žarkovo. Jeste. Ovde je Martina rođena sestra. Dobrodošla. Hvala. Nije ti bilo, kažeš, 5 godina. Au, ali ide vreme. Da. Dođi. Tako ti kaže pesma. Dođi kod nas ovde. To je pesma Cesara Žnatović. Inače, Marta je u timu kod Đorđa, tako, Davida. Da je čujemo. Tebi je sve jedno što si me kad bi znao, kad bi znao, od kad se nisam nasmejala, kad bi znao, kad bi znao. Dođi, uzmi me od hladnih noći, dođi, jer niko neće doći, jer niko neće moći meni tebe da zameni. Dođi, jer niko neće doći, jer niko neće moći meni tebe da zameni. Aha, bilo je kritika prošli put. Saveta bilo onako, a? Jeste, ali bila je dobra. Je se mnogo iznervira kad čuje nešto loše, ili ne? Da, baš bude tužno. Je, bude? Da. Pošte pravdu oči dole pada. Dođi, jer niko
noći, jer niko neće moći meni tebe da zameni. Dođi, uzmim od hladnih noći, dođi, jer niko neće doći, jer niko neće moći meni. Hvala, hvala, bila je to Marta iz Beograda. Idemo sada do Srebrenika, Adela Smajlović, Ima jedan svijet, u pitanju su Stijene Zorice Gondža, tu su Adelini roditelji. Ima jedan svijet gdje živjet bih htjela. Ima jedan svijet gdje riječi su djela. U tom svijetu živi čovjek od soli. Tako je. Sjajem sunca rođen, kamen kojeg voli. Iz njega čujem glas bez riječi, čutim snagu golog tijela. Ja slaba, svakodnevna, kroz igru riječi. Sve mi htjela. Voliš me, ja što znam, to si ti. Oprosti, molim te, vrati me. U jednom trenu sve bih htjela. Kroz igru riječi, a riječi su bijele. Oprosti, molim te, vrati me svijetu moj. Ivani se sviđa i jedna i druga devojka. Lepo, ona je glasala za obje. A šta vi, nemate vazduha, gospođe, jel? E, vidim ja. Idite ovdje kod mene, kao u batiskafu. Kao podmornici. E, ovdje dušegupka. E, sad ponovo Marta. E, pesma posvećena meni, psiho. Aleksandar Prijović. Dva dana nema te, vreme je da menjam te. Ulaziš lagano u crveno. Pošteno, znaju li te tvoje žene, da je banka još kod mene. Ja ću da ih platim, ja ću mu gdje da te skratim, pa da vidiš kako mogu ja to. Ja ću da ih kitim, da ti dobro neće biti, ima redno da ih popre na to. I volit ću, jer to niko nikada, sve to zadnje ginara. Viko je dao još glas, čekaj Andrej, aj malo se pomeri samo. A Viki, jel? Da. Ovaj kamerman kad mi uđe, ko da mi radi ortomaniju, sve za zube, ono da mi snimi, ovdje. Sve u facu. I volet ću, kako niko nikada, sve do zadnjeg dinara, da te iko voleo toliko. Znaj, nova igra nema kraj, samo ti provoci. Kako boli psiho? Opa! Tehno! Da, fino. Ništa, vidimo se. Ajde, ne, idi tamo. Da bi oni došli ovamo. Bitanga i princeza. Bijelo lume, verzija Jelena Tomašević. Opa! Luda noć. Ti si momak na lošem glasu. U ovom gradu ko sam ja. Luda noć. Sam bila mamina princeza, si da sad i šta mi bi. A mene traže,
za bar. Rekao si mi da si sit i princeza i svih drugih prevarenih žena i mene. Rekao si mi da ćeš otić, otić iz ovog smešnog grada. I sad me pusti da spava. Evo Kjeba dao glas. To je 3-2. Ja vam javljam kao sportsku prognozu, ono kao uključenje, da. Luda noć, ti si momak na lošem glasu u ovom gradu, ko sam ja? Luda noć, ja sam bila mamina princeza, sad osadi šta mi bi, a mene traže. Četiri, pet. Evo, samo da stignem na moju poziciju, da vidimo kako je to baraž. Naš žiri glasao. Obe idete u baraž. Stanje na ekranu je 5-5. Tako da ćemo se družiti sa obe ponovo. Da čujemo, Sale, naš stručni žiri i mentor. Ana, kako si? Divno sam. Hvala super, na pitanju. Da, da. Uživam, zaista da. Uživam. Malo samo da se uhodam i... Da. Biće to dobro. Dobro, ja bih molio jedan veliki aplauz za našu Sanju Kužet, koja je ovde godinama, naravno. Mi je svi pozdravljamo, mi je volimo. I šaljemo poljubce, naravno. I lepe želje. Sanja, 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 Sanja. Dobro, ovde imamo rezultat 5-5. Marija je dala prednost kandidatkinji broj 2, a Mili je dao prednost kandidatkinji broj 1. I... A Mili vas da kontra ispravnog. Da. Ajde čujem Milija prvo. Mislim da su oba kandidata odlična i mislim da je ovo baš realno glasanje. Pogotovo imamo taj problem od prošla dva kandidata koji su stvarno razneli i to je bilo za 6-6. Ja bih volio da se držimo toga. Bile ste odlične, jedna i druga. Vidi se da može da se radi, ali ima puno da se radi. Tako da mislim da je 5-5 jedan fantastičan rezultat. Hvala puno. Ali tebi i Kec bio bolji od dvojke? Komercijalni. Komercijalni, dobro. Maro, izvoli, ti si dala prednost dvojici. Ja sam dala prednost kandidatkinji broj 2, koja je čvrsto stajala iza programa u koji veruje. Tako je, bravo, Maro. Marta u ovo ne veruje. Ja tvrdim, kada bi neko Marti rekao da peva ono što želi, voli ili osjeća... Da li mogu da kažem nešto? Da, izvoli, naravno. Ja baš ovo volim. Ja se ovim bavim. Dobro. Ovo najiskrenije volim. Dobro, dobro. Možda dobro. Ne znam da peva možda toliko dobro ovde to. Možda. Ovde. Prijovićka bila odlična. Odlično. Ja Marta, mislim da završi grana. Prva. Ja da završim. Dakle, Marta, nisi ti pevala loše. Ne, jasno. Nego, ne verujem ti. Da, jasno. Naprosto ti ne verujem. Možda gledam i kako se nešto krećeš, neki strah, potrema. Da ćeš da padneš, da ćeš da zgaziš na taj plaž, šta će se desiti. Dakle, naprosto nisi sigurna. Kad neko stane da se takmiči, ako ti vidiš da su mu nogice klimave, on u to ne veruje. U ono što radi, u sebe, u pesme, u odabir. Ja sam to videla. Praštaj. Važi. Mogu ja. Ko? Recimo, ko se javio? Kivi. Kivi. Da.
Ajde, Viki, izvoli. Ja ajde, se ne slažem s ovim što je Marija rekla. Ja mislim sasvim suprotno. Ne umanjujem Adeline... Adeline. Adeline, okej. Okay. Ne umanjujem Adeline večerašnji nastup. To ću se nadovezati. Međutim, meni se Marta baš ovde dopala ovako. Sviđa mi se što si se pomerila iz onog što je bilo ni tamte ni vamte, kako ja to zovem. Ovo je nešto komercijalno, ovo je nešto što se meni večeras dopalo. U drugoj pesmi si bila čak toliko dominantna, psiho, i dominantnija nego Adela. Adela, popravila si se, imala si dosta kritika i s moje strane i od ostalih članova žirije u prethodnim krugovima, večeras si bolja. Samo i dalje napravi taj proboj, taj volumen, moraš da se otvoriš. Nešto, negde si matirana, negde postoji tvoj limit. Tvoje vokalne sposobnosti su veće od onoga što ti izbaciš. Mislim da to trebaš sa nekim vokal coachom da poradiš na tome, samo da probiješ to da izbaciš. Eto. Hvala. Da čujem šta će... Ali su trebale obe šest. Šta će Keba da kaže? No, baš me interesuje. Ovde su sad suprotstavljena mišljenja, a... Da čujem... Pa ja se neću sad, ja ću reći naravno svoje mišljenje. Marta, pesma je prva bila, čini mi se, jača od tebe i kao da si se uplašila te pesme. Možda. Daš, možda sam razmišljala o nekim drugim stvarima. Ima onaj film Pesma jača od pevača. Ali tu nestabilna si bila i po meni to je zahtevnija pesma od pesme Psiho. Jeste. Koju si fenomenalno odradila. Hvala. I zato sam dao sam prednost, naravno za oba da sam glasao, sam prvo dao prednost Adeli zato što je stvarno nadahnuto otpevala, okay, pogotovo prvu pesmu. Hvala puno. Da. Jer Bitanga i Princeza, koliko god nekom izgleda da je zahtevnija pesma, ja drugačije mislim. To je u izvedbi Jelene Tomašević. I meni si bila nadahnutija i da se ja pitam, ja bih tebe, ja bih pustio oba dve. Oj, ozbiljno. Ali Kebo, jedno pitanje. Sad da je preglasavanje, da moraš za jednu da se odlučiš, za koju bi? Adela. Ko mi daješ prednost? Adela. Adela. Da. Da. Viki, ti? Ko mi bi dala prednost ovde? Adeli. A ipak bi dala Adeli. Više, ovo je interesantno. Dobro, da čujem šta kaže Ivana. U stvari sam ja sve lepo rekla. Pa nisi rekla za Martu jer je ovo dobro pevala. Dobro. I dobro je stavno. Meni su obe devojke bile dobre. Svaka je imala zlatne momente i one manje zlatne. Marta u drugoj pesmi je zablistala. Adela, ti si se u prvoj nekako dala baš pošteno. Jest. I nekako kao da si sa manje snage, mada to nije samo stvar u vokalu da se oslobodi, da pusti glas. Neki vokali jednostavno vole mikrofon i mikrofon njih voli. Ali negde se, kako da kažem, priguši, kao da imaš prigušivač na tim najvišim tonovima gde treba da zablistaš. Eto, to je jedino, ali to mislim da konkretno nema samo veze s tobom. Mislim da su ove bile super i da je realno glasanje ovo. Dobro. Hvala puno. Da čujemo Boskita, izvoli. Meni je prva bila dobra i zato sam joj dao glas, osjetio se jedan rad, jedan napredak i tvoja boja glasa je došla do izražaja, što je jako lijepo. Međutim, drugi kandidat mi je bio bolji. I ja ću reći zašto. Prije svega, ti pjevaš muzikantski, Adela. Ti pjevaš muzikantski. Naročito je jedan moment lijep na kome ja insistiram godinama. Kad se drži ravan ton, ti si ga izvela kako treba. Ravan pa vibrato dodavala. To para vrijedi. To je negdje i publika možda ne u ovom mom objašnjenju, ali čula je po aplauzu kad si završila prvu pjesmu. Prema tome ti si pravi muzikant u svom glasu. Ovo što je rekla gospođa ili gospođica Ivana, da trebaš da otvoriš vokal u visinama. To je stvar tehnike, stvar možda i odabira intonacije, odnosno tonaliteta i tako dalje, ali ne bih se upuštao u to. Vrlo lijepo i jedna i druga, mada bih glasao za dvojku da je preglasavanje. Ivana, za koga bih glasala da je preglasavanje? Znala bih šta da radim sa jednom i sa drugom, možda bih više radila sa dvojkom. Sa dvojkom? Da. Dobro. Da čujem Đoleta. Izvoli, Đole. Ja krivicu za ovo što je njima smetalo preuzimam na sebe, jer sam na tonskoj probi rekao da ipak u prvoj pesmi idemo na keca, radili smo
do tonske probe nešto sasvim drugačije. Tako da a mislio ja tebi... si da će biti Ceca u žiri? Ne, ne, ne. Ja sam napravio jednu grešku. Trebalo je u prvoj pesmi da se radi onako kako smo radili tako na je probama i to ti se ja duboko izvinjam. Što se druge pesme tiče, čula si. Slažem se da je ogroman pomak i naravno gospođa mama, ovaj, vidiš da za njen glas ipak moramo još bolje da radimo. Tako da verujem kao i uvek da ćemo ići dalje i zaslužiti negde i Marin glas negde u perspektivi. Hvala ti puno. Da, sigurno. Dobro, e, sad čujem Snežan. Hoće kebe da kaže. Adela, bila si odlična. Bila si zaista odlična. I drago mi je da smo skoro iskorenili taj strah od puštanja tog divnog glasa koji posjeduješ. Bilo ga je u drugoj pesmi pogotovo, lepo su ti to kazali, pogotovo je Ivana to lepo objasnila, znači, ali već u repeticiji si ti to otvorila i pustila. Pusti glas, jel imaš šta da pustiš? Bila si odlična i srećna u baražu. Hvala puno. Što mene tiče, ti si za prolaz, ali kako je, tako je. Hvala svima koji su glasali. Borisa u baražu. I bravo za mentora. Hvala. Bravo za mentore, bravo za naše takmičarke. Imate još jednu šansu da date sve od sebe, zato iskoristite je na pravi način. A to su bile Marta Jovičić i Adela Smajlović, koju ćemo videti ponovo na kraju emisije. Biće neke lepe numere u nastavku emisije, a mi želimo dobrodošlicu Danijelu Stojičiću, koji ima 29 godina i dolazi nam iz Požarevca. Njegov mentor je Viki. Molim vas veliki aplauz za njih. I Dinu Suljiću, ima 26 godina, dolazi nam iz Zenice, Bosne i Hercegovina. Njegov mentor je Ceca, koji večeras menja Ivana, koja je radila sa našim kandidatima. Momci, sreć! Daniel Stojičić, Požarevac, on ima brata, ima snaju, ima sestru. I ima pesmu koju peva Džera Badovanovskog, koja se zove Sunce ljubavi. Nešto iz 90. godina prošlog veka. Daniel u timu kod Viki Miljković. Kad pogledam iza sebe, sve je crno osim tebe. Jedina si svetla tačka ti. Bio sam na krivom putu, sto grehova u minutu, onda kad ti nisi bila tu. Trezan svatih iz prve, da sve su se tebe bile kurve koji sam se stideo. A ni ja nisam svetac, već običan slepac, što kraj opaka nije video. Da si ti, samo si ti, sunce ljubavi. Trezan svatih iz prve, da sve susem tebe bile kurve koji sam se stideo. A ni ja nisam svetac, već običan slepac, što kraj opaka nije video. Da si ti, samo si ti, sunce ljubavi. Da si ti, samo si ti, sunce ljubavi. Ja sam sve vrijeme pratio Kebu, jer Keba ga je taj, Keba ga je najviše vrebo. Kebo je vrebo, a Dino Suljić iz Zenice dolazi. Tu je Dinov drugar, on je veliki drugar svima. Tako je, tako je. Jeste. Podrška iskrena. Da. Jel htjela? Nije htjela. Nije, nije. Kemal Monteno. A htjela, jel? Prošla je kroz moje pjesme strasno i u svakoj ostavila trag.
Shvatio sam, ali je bilo kasno, da joj nisam drag. Godine su ostale za nama, cvjetna polja, mladost i sve. Ostao sam sam, ostao sam sam, jer nikad više vratiti se neće, nikad više. Nije htjela, nije htjela moje pjesme, moju ljubav, moja djela. Nije htjela ruke moje, svoju ljubav nije dala, srce svoje. Klasika, klasika pesme. Kemo, nije htjela. Nije htjela. Nije htjela. Kema svoje, sve što ima je dao. Nema na čemu. Danija Stojičić. Sad mora se džuska. Sad je mogli Belaja da budu. Mogla je. Ali nije, sad je subota na nedelju. Da, tako. Nije petak na subotu. Ona javlja. Dolazim po tebe, druže, prije će ti malo guže, idemo u provod zajedno. Biće žena, biće pesme, radit ćemo što se ne sme, bit ćeš onaj stari ponovo. Petak na subotu, si pevaju, luduju, samo ti si tužan, druže moj. Ma nije ona jedina, samo noćas ne misli o njoj. Petak na subotu, si pevaju, luduju, samo ti si tužan, druže moj. Znam da srce ne bira, ma nije ona jedina, samo noćas ne misli o njoj. A vidi Viki, kao na koncertu Željka Joksimovića. Tapše, sve je tu onako energija, čak i Ivana pored, koja je konkurencija, u stvari Ivana umjesto Cec. Jedino je Kepa dao sve od sebe. Svoj maksimum. Sve je moje maksimum, da. Na subotu si pevaju, luduju, samo ti si tužan, druže moj. Sam da srce ne bira, ma nije ona jedina, samo noćas ne misli o njoj. Znam da srce ne bira, ma nije ona jedina, samo noćas ne misli o njoj. Hvala Danijele. Dino. Hari, Marta, Hari. Prste nema. Godim da sve. I Zlatni lanac. Da li je moguće? Pa sve, uzeo je sve. A sve je uzeo. E, šesti krug je visoko. Tako je. Sve se brzo desilo, ko u filmu starom ljubavnom. Srce mi se slomilo, ko grom da me pogodio. Moraš siti solo. Moraš siti solo. E, taj. Imala je korak ko u snu, a u ruci torbu pretešku. Ponudio je osmijeh svoj i ovu ruku vitešku. Jer slučajno te sreto, a namjerno zavoli, i baš neću da te prebori. Prsten i zlatni lanac da će ti posanac, samo da te jednom pojavim.
izlazni lanac, da će ti bosanac, pa samo da te jednom poljubi. Hvala lijepo. Da vidimo, 5-5, 6-6! Pevali su nam Danijel Stojičić i Dino Sulić, a stanje na ekranima je ovakvo. 6-6! Yes. Molim vas jedan veliki aplauz! Momci, bravo, čestitke! I taj zlatni lanac i bosanac, sve to ima svoje. I taj korak. I taj korak. Hvala lepo, hvala najlepše. Drago mi je zbog vas, čestitke još jednom, ali znate šta to znači? To znači da se spremite za baraž ovde, odmah i sada. A kapela baraž, naravno, molim vaše mentore da dođu ovde da se dogovorite šta ćete pevati. Evo, dok se mentori dogovaraju sa kandidatima, samo da kažemo i da ponovimo gledaocima koji su se malo kasnije uključili, da je ovo šesti krug i da imamo tri emisije šestog kruga i u svakoj emisiji ispadaju dva muška kandidata i dva ženska. Međutim, ovo je neverovatno, mislim, zaista, sad su mentori imali baš vremena da rade sa kandidatima, to se i vidi po njihovim nastupima do sada. I pravo da vam kažem, bit će jako teško odrediti koja dva muška i koja dva ženska kandidata treba da napuste takmičenje. Inače, kad završimo treću emisiju ovog šestog kruga, dva muška i dva ženska kandidata ćemo vratiti nazad u takmičenje. Prema tome, svi oni koji večeras ispadnu imaće šansu možda eventualno da se vrate. Konsultacije su gotove i sada ćemo čuti šta su to naši takmičari spremili u dogovoru sa svojim mentorima. Danijele, šta ćemo čuti u baru? Od Saša Matića, Zabranjena ljubav. Fenomenalan izbor. Dino, da čujemo? Ti si mi u krvi, Zdravko Čuvalić. Uživat ćemo. Srećno, momci, izvolite. Stani, zoro, zastani, preklinjem te ja, jer ti mi snove uvek oteraš, a ona moje san. Stani, zoro, zastani, idi drugima, jer ja u moje snove verujem, pusti da je jednom dosanjam. Pusti da je jednom dosanja. Zbog tebe sanjam cigane i smišljam slatke prevare, al đavo se ne predaje, ti si mi u krvi. Te odvedu cigani čergari ili te ukradu strašni haremski čuvari. Ako te odvedu, ja ću da poludim, bez tebe ne umijem više jutrom da se budim. Ako te odvedu, sve će da se sruši. Pamti me ko prijatelja, čuvaj me u duši. I onda, kad misliš da je prekasno za snove, za sve. Hvala puno. Dobro. Poništeni su glasovi žirija, samo Kebu da upozorim, mislim, verovatno on to već i zna. Glasamo samo za jednog kandidata, ili za jedinicu, ili za dvojku. Glasamo 3-4 sat! Dalje, direktno sledeći krug ide Dino Suljić iz Zenice. Čestitke! Hvala puno svima. Čestitke, za tebe je sada sve jasno. Ivana, čestitam, čestitke i Ceci.
A tebe, Danijele, gledamo u baražu, ali ovo je odlična startna pozicija. Bravo, bravo. 6 glasova pre preglasavanja i zaista sjajni, sjajni, sjajni takmičari. Moram posebno da pozdravim moju mentorku koja nije večeras sa nama, ali vratit će se brzo. Pozdrav, Ceco. I moram pozdraviti dijasporu. Sve sam puno pozdravio. Bosnu, regiju cijelu. Oni su me opomenuli, ako nas ne pozdraviš, nema glasova. U finalu. Vidi ti njega, on možda bude i voditelj. Alo, Vojo. Gde si, Vojo? Pa nismo ni videli, Vojo. Gde si, Vojo? Vojislave! Evo, mi smo ovde u izolaciji, pa kako ste vi? Teško, Vojo. Teško, jel? Da, i ovde je bilo napeto, ali je, evo, radosti malo. Ali nisam znao u stvari šta, da ovaj... Je to Sale namjerno namestio? Su ova dvojica druže, a? Da, Dino i Danijel. Dino? Čekaj, oni se... Čekaj, nisam te čuo, kaži. Danijel i Dino su dobri drugari, a Sale je to namjerno namestio da... Da, ne, da njih dvojica bude... Da. Da. Čekaj, čiji si ti? Od Dino ili Danijel? Ja mami, od tati. Stojčića mlađih. Od Stojčića, brat. Da, da. Da. Dobro, super. Ajde da čujem sada... Maro, izvoli. Dobri su bili. Dopalo mi se. Da, moja prednost ide kandidatu broj 2. Pevao je čišće. Bolja mu je bila boja glasa večeras. Iako Danijel Stojičić zna šta mislim o njegovom pevanju. Znaš šta mi se nije dopalo? Prva pesma. Ne mogu tu pesmu s trilerima nikako. To je, bez obzira što peva Jay Ramadanovski, to je otpevana ono esencija popa i eto, to mi se jedino nije dopalo. Sve ostalo može i tako. Eto, toliko. Dobro. Hvala puno. Marija je dala prednost dvojici, a Đole jedinici. Da čujem. Ha. Za kandidata broj 2 sve stoji što je Mara rekla. Međutim, zašto sam ja dao glas kandidatu broj 1? Mislim da si u odnosu na prošli krug napravio ogroman skok. Za sebe, ti kao pevač, za sebe, da si se pomerio mnogo, mnogo, mnogo na bolje i ja sam to nagradio. Da, dobro. Hvala. A Mili je opet dao prednost dvojici. Pa jeste, nekako je dvojka bila ubedljivija, ali su oba odlična kandidata. Meni, ja moram samo da kažem, moj generalni doživljaj da su bili nastupi dosadni, a fantastični ste pevači. Aha. Sad, zašto je to tako, dosadnje. Ne znam, ali mi je bilo dosadnjikavo i ne znam kako to, jer obojica imate energiju, imate glasove, tačni ste, lepo. Meni se svidjela ona Džejova verzija, da je toga što, znaš kako, kogod da peva Džeja, nekako se polomi ovde. A ti si izašao sa nekom svojom interpretacijom i ta mi se pesma mnogo više svidjela. A ti, Dino, molim te, ispravi se. Jer pazi, ja da imam takav glas, ja bih hodao sa nosom, bi parao plafon. Veruj mi, a ti se onako sagneš ovo sve dele. A para ga, zamisli još da ima, pa zato, to bi zato, bilo. Zato imam pesme koje paraju nebo. Normalno. Tako je. Ali ovaj, samo malo se ispravi, budi još deluj sigurniji, ali instrument tvoj je neverovatan. Bravo, dobro, bravo. Mili je dao dvojici, Mili je dao dvojici prednost Snežana jedinici. Interesantno je ovo. Jeste. Sneža, ja isto mislim. Čekaj, čekaj, nemoj, nisam te pitao ništa. Povređeni smo ti i ja, jako smo povređeni. Moj ok, ja. Nismo. Jako su nas povredili. Mene ne, ne može niko da povredi, dobro, ja to dobro. Ne fermam 2%. Dobro. Tako je, Snežana. Ovako, da nije bilo pevanja a kapelo, dala bih prednost kandidatu broj 2. Kad dođe do ovog akapelo pevanja, ja ocenim ono što čujem u tom izvođenju i u to ime je, po mom mišljenju, bio bolji kandidat broj 1 sa manje grešaka. A bilo je grešaka i kod jednog i kod drugog u akapelo pevanju. Vi znate, melodijski grešak. Kad je u pitanju pesma Džeja Ramadanovskog, jedan, dva, da bil, ali ja nisam slepac, takvi fini šumadinci su ti tu izašli, da to ne smeš da dozvoliš, jer to svaka pesma bi trebalo da bude verodostojna originalu. Eto, tako objašnjam svoje glasanje. Da čujem Kebu koji se nešto ne slaže s tobom. Obojica ste odlični. Hvala. No, me ne smeta kad se ubaci malo ovaj, vitamina. Ali neću o tome. Kao što ste videli, ja sam pritisnuo i jednog i drugog prvi. I to nije slučajno, ne iz straha da će me neko zbuniti, samo ste jednom uspeli da me zbunite i više nećete. Ja sam pre tebe pritiskao. Pitao si mene da li da pritisneš da. Možda naučarati, da. Možda dioptrija. Opirao si po sad. Ovako sad. Meni je
žao što, mislim, drago, ja volim taj, tu takmičenje, baraž i tako dalje. Mi je žao što oba dvojice ne idete. Konkretno, u baražu, broj dva, dečko, je bio sigurniji, tačniji, ali stvarno, ja da se pitam, oba dvojica, i poslušao si moj savjet, naočare, kad budeš postao zvezda, što ćeš sigurno postati, tako osjećam, onda stavi naočare. A do tada ne nosi. Da, to mislim, je malo ružno. To je to, svaka čast. Da. Jedno mi drugo. Inače, hvala da vam kažem, ako niste znali, Keba kad se rodio, odmah je stavio naočare. Ne. Ja se sećam pre 65 godina kad se to desilo. Kako to Keba, E, ali Sale, moraš da priznaš jednu stvar kad je Keba u pitanju. Kaži. Da, od kad postoji kao pevač, ne pričamo ni o pevanju, ni o hitovima, to je sve video. On je najelegantniji, najmodernije obučen od svih muških pevača u folk muzici. Jeste. Jel da jeste? Dobro, dajde. Zato imaš pravo kao Jelena Karleuša da daješ sudi o garderobi i stylingu. A ne, to samo naučio, ne, ja styling ne komentarišem. Najbitnije je, deco, ovo i ovo. Da, dobro. Boske, da te čujemo. Ti si dao isto dvojici. Pa dobro, Keba je malo žaloviti, on bi davao svima. Jel se kaže žaloviti? A kad budemo sedeo, kao ti onda što? Žaloviti. Što se tiče prvog, stvarno si konačno počeo da istjeruješ jasnoću tvoga pjevanja. I to je jako dobro. Sad, stilska dotjeranost, o tome bi se dalo diskutovati. Znači, i u pjevanju i u muzici postoji određena kultura. E, zabavi se malo tim. Bravo. Hvala. Drugi kandidat. Pa, što kaže Sneža, bila je ona u pravu. Gdje zavali prvu pjevanju, ali je ova, hoću reći, baraž je bio između vas dvojice. Bio je tvoja zahtjevnija pjesma i ti si mene kupio i tvoja muzikalnost. Tako da ćemo se vidjeti 24. u Zenici na Rima Bendu, jel' tako? Tako je. Potem od Dubrovnika, ja. Dobro. I Popović, dobroveče Popović. Dobroveče, Bosanac, dovoljno si pričao, hvala. Da čujem šta će Ivana da kaže. Ja sam već zaboravila šta sam htjela da kažem koliko se dugo pričali. Nemam ništa posebno da dodam, nisam uopšte sumnjala zato što znam šta smo radili na probi, Ceca i ja, i znala sam da će da bude fenomenalan Dino. Naravno, i ti si bio super, čestitke tebi. Hvala. Idemo dalje. Tako je, jako. Jako samo. Šta kaže Violeta? Pa, kažem da nisam zadovoljna zato što... baš čudno. Stvarno nisam zadovoljna. Mislim, obojica su dobri i to sve stoji, ali sad mrsimo u krug, svi su dobri, jeste, to je tačno. Ali moj kandidat je trebao da dobije u preglasavanju prednost i da ide direktno, jer mislim da je bio bolji. Mislim da je pokazao, da je napravio jedan iskorak dalje, da je napravio nešto bolje u odnosu na prošli krug. A sad o drugom kandidatu neću da komentarišem. Bio je jedino fantastičan, ali moj kandidat je bio bolji. Ja mislim da sam ja oštećena, kao i mnogo puta do sada. Sale, to kad nema cece, pogledaj kako pričamo. Šta? Pa kažem da je bio dečko fantastičan, ali moj kandidat je bio bolji. Ali to pričala da ti ona tu. Zašto? Šta da je ona tu? Pa to ti ćutiš kad ona tu sede. Ti zanemiš kad ona tu sede. Vidjet ću te kad dođe šta će biti. Bila bi moj kandidat. Vidjet ću te šta će biti kad ona dođe. Gotovo isto piše kao led, sladoled. Viki, ja sam nešto sa tobom. Ne sviđa se da je bio bolje. Hoćemo sada nešto dobro. Dobro, izvoli, Ana. Mnogo lepih komentara, naravno, zasluženo, momci, svaka čast i konstruktivnih, naravno, sugestija koje će Daniel sigurno iskoristiti u baražu. Držimo ti palčeve i srećno. Hvala. Dino, vidimo se u narednom krugu. Tako je, vidimo se. Hvala puno svima. Ćao. Podrška u backstage-u je jako bitna, ali bitna je i podrška ovde na sceni. Jer je delimo i saosećamo sa našim takmičarima. A stižu nam dve lepe devojke. Molim vas jedan veliki aplauz za Milicu Kostadinović, koja ima 18 godina i dolazi iz Ciriha, Švajcarska. Njen mentor je gospodin Bosanac. I Nađa Mujezinović, ima 25 godina, dolazi iz Sarajeva, Bosna i Hercegovina. Njen mentor je Ana Kostadinović.
a večeras je tu Keba umesto nje. Devojke, dajte sve od sebe i želim vam puno sreće. Hvala puno. Kreće prvo Milica. Do gole kože. Na usinama mi žar, pusti neku sporu stvar, napuni čaše dve, lagano skini me. Tu su tata i drugari iz takmičenja. Jeste u istoj vi ekipi? Niste? Niste, da. Da, da, ona je kod Bosanca, ti nisi, da. Ti si kod Viki, da. Dobro, tata je tu. Da. Šta je zesilo s prstima? Malo, nervoza. Standardno. Koliko si samo imao do sada, da li si kad brojao? Godine su prošle, sad kad bi ti došle, mnoge ne bi poznao. Ne krivim tvoja oka dva, ma nisam svetica ni ja. Volela sam, pa pogrešila. Ne krivim tvoja oka dva, ma nisam svetica ni ja. Nama mi šar, pusti neku sporu stvar, napuni čaše dve, lagano skini me. Do gole kože noćas nema spavanja, sutra nema kajanja, a govori mi nešto mili moj, da ti neću biti samo broj. Veselo, prošli put je bilo neko prebacivanje oko garderobe, ne znam šta. Da, jel? To je njeno oblačenje. Da. Uvijek standardno, uvijek isto. Dobro, ovo su pastelne prolične boje. Da, naravno. Od kada nikad... Slutimo lepo vremenu. Jel tako? Od kada nikad ja nisam studirao umetnost. Na usinama mi šar, pusti neku sporu stvar, napuni čaše dve, lagano skini me. Do gole kože noćas nema spavanja, sutra nema kajanja. A govori mi nešto, mili moj, da ti neću biti samo broj. Hvala Milice, iz Sirika se prebacujemo u Sarajevo. Nađemo je Zinović, devojka koja ima 25 godina, u pratnjima momka i prijatelja ovde. Ista nam je tuga, prva pesma, Miraš Korić je u pitanju, nađe u timu kod Ane, koju danas, kao što rekao, spomenja Keba. Pripremala se njom. Čujem kako plačeš, uvek kada plačem ja. I da teško dišeš, kad mi fali vazduha. Čujem da ti jutra, koji meni ne sviću. Možda u tom mraku, srca nam se pronađu. Ista nam je tuga, isto nam je sve. Znaš da isti se pronalaze. Ista nam je tuga, ista sudbina. Patit ćemo dokle. Za njom, a za tobom ja. Mirina balada i da vidimo ovde šta kažu glasovi. Ivana Petars i Viki su za sada dali glasove za tvoju devojku. Pripremano ovo bilo. Keba, dobro. Keba nije Ana, ali Ana nije Keba. Mislim, Keba i Ana su pevali, treba vremena, ali... I ovde treba vremena da stignu glasovi zajedno. Ista nam je tuga, isto nam je sve. Znaš da isti se pronalaze. Ista nam je tuga, ista sudbina. Patit ćemo dokle. Za tobom ja. Nađe u četiri glasa ima posle svoje prve pesme. Ponovo Milica Kostadinović, devojka koja živi u Cirihu u Švajcarskoj. Evo, promenjen ponovo outfit, ponovo promenjena garderoba. Ja sam
piće za jake mladiće, ko što nije jako piće za slabiće. Nije svako piće za jake mladiće, ni za svaku curu da nosi mi niće. Piće za mladiće? Da. Djevolice, jel? Vidimo reakciji žirija. Da li će da reaguju audio ili video? Ili zajedno? Udara šampanja, sudara i viski, a sukica kratka samo što ne vrišti. U klubu krklja nas, svi vreli i bliski, a trezni ko pokisli. Vatra je u suncu, ali mesec gori, noć je na vrhuncu, bar me ne pozovi. Istu turu svima, duplu pijanima, a ima nas noća svima. Nije svako piće za jake mladiće, ko što nije jako piće za slabiće. Nije svako piće za jake mladiće, ni za svaku curu. Još malo, Djevolice, prošla je jedan glas, među vremenu Đorđe David, evo. Idemo dalje, nađemo Lezinović, Sarajevo, Lepa Brena, druga pesma, Metak sa posvetom, tako se zove, trenutno 4-1 za Nađu. Pred ovu drugu pesmu ne mora ništa da znači, čekamo sam kraj. Tada se donosi odluka o pobedniku. Kupim poena za pobedu, kada te vidim u startu mi izgledi blede. I Bogu sam teška. Nacrtam ljubav, začaram krug. Ti varaš mene, ja varam sebe da nisi ti kriv. I da u meni je greška. Bio si moja bolest i lek. Izleči bolet. Još u srcu zima, metak sa posvetom. A ljudi kažu, gde boli, tu seci. Daj da te s duše skine. Gde srce puca, nikad ne lepi. Kad volim, volim, kad ginem, ginem. Nikad ne lepi, kad volim, volim, kad ginem, ginem. Još ti u srcu mom, ne tak sa posvetom. Brojimo glasove, a situacija je sledeća. I molim vas veliki aplauz za devojku na poziciji broj 2 koja je dobila maksimalan broj poena, ide direktno u naredni krug. Nađa. Bravo, sve Nađa. Sve čestitke. Bravo. Bravo. Divna. Hvala svima. Divna, divna. Milice. Dobroveče. Dobroveče. Kakav styling. Kakav nastup. Svaka čast. Hvala puno. Svaka čast. Hvala, i bodrimo stvarno te i u baražu. A sada ćemo da čujemo zbog čega je situacija. A promenila se situacija. Dva glasa za Naravno, Milicu. Naravno, ovde sve da, menja, mislim. Dobro, 6-2. Pa ne bi bilo interesantno da se ne. Nije se ništa menjalo, nego je Viki dala glas pa se ugasilo. Gasio se taster. Dobro, dobro. Da. Znači, ovo je konačan skor. Jeste. 6-2. Nađa direkt u naredni krug. Vidi Milicu, kao da je Super Bowl. Vidi. Da, da. Dobro, ne, ovde ću prvo da čujem, koga? Mariju. Ne. Mene poslednju. Ne. Šta mislite, ko će prvi da priča? Pa ja. Viki. Pa, Viki.
Dobro, evo ovako. Lepo sad što sve kaže. Retko ti se daje prilika da pričaš prva. Lepo sve sad kaže. Ajde. Pa zato što ja sam najpametnija ovde, pa treba da zakucam na kraju da poentiram. Na kraju ovaj, tako da, da počnemo, devojke. Nađa, bila si jako, jako dobra. Drago mi je da ideš direktno. Zaslužila si prva pesma, što se mene tiče, fantastična. U drugoj bi mogli da komentarišemo ovaj, nešto. Mislim da ti je bila i niska i u drugoj ima tu, ali je dobro. Sve u svemu utisak je odličan. Hvala. Bila si daleko dominantnija i to stoji. A, Milice, zdravo Milice. Dobro večer. Izgledaš fantastično. Ovde tvoje pevanje nije bilo večeras dobro. Mislim da si trebala ovaj prethodni period da iskoristiš da možda, jel radiš s nekim na pevanju? Radim. Sa Bosancem, bre, kako? I sa Milošem Markovićem. A, sa Milošem, dobro. Pa Miloš je inače fantastičan koč, stvarno, jeste. I možda vam treba još malo vremena. A šta radite, bre, se gledate, jel se družite, pijete kafu, šta radite? Ovo je njegova ideja. Dobro, pa treba vremena. Mislim, treba vremena da se te neke stvari isprave. To je proces. Zato i kažem. To je proces. Ali, Milice, mislim da si ti neko ko može da bude jako komercijalan, to sam ti već rekla. Mislim da od tebe može da bude dobar jedan posao. I mislim da trebaš, ako prođeš dalje, da promeniš ovo što si pevala. Druga pesma, ovo ne zna niko. Ja ne znam ko je ova pesma. Šta je ova pesma? Zašto biraš to što ne zna niko? Pesma Piće za mladiće. Ne zna niko tu pesmu. Čekaj, ja ne pevale znam. Su Đavolice. Tako je. A one su bile. Naše one su bile Teodora Džehverović. Tako je. Goga Gačić. Tako je. I Tamara Milutinović. Pozdrav za sve njih, pogotovo da. Za Teodoru, koja je napravila 2000, fantastičan slušaj, posao. To je bilo 2015. godine, kad se završila ta sezona. Ti si bila u žiriju tada, 2015. Jesam, pa evo i dalje sam. Je li tako? Da. Vidiš, Marija zna tačno ko je šta peva u kojoj sezoni, a ti ne možeš da se setiš ni ovih devojaka. Slušaj, pa vidi, ja... Ti treba svim članovima žirija da kupiš onaj ginko, da piju. Ne. Marija, živiš samo Zvezde Granda, a ja imam pored toga još neke druge biznise, pa ne mogu baš toliko da skontam i toliko da zapamtim. Tako da ne zamerite, praštajte. Mi pamtimo ono što treba, prepustite. Tako da, draga dušo, treba ti još da radiš. Inače, Viki je počela da prodaje stanove i u Dubaju, nećete verovati. Jeste, počela sam da prodajem stanove. Ja prodajem stanove u Dubaju, ali sad otvaram i Resident Skills u Dubaju, pa ću sad i uređivati stanove u Dubaju. Tako da. Šta kaže sada? Spreman je ručak. Marija kaže ovo. Čekaj, nisam. Požurio. Prekinuo te. Gotovo, ajde. Ništa nisi rekla. Kako ništa nisam rekla? Pa rekla sam da devojka treba da promeni, da peva drugu vrstu muzike. Možda će biti bolja. A šta da peva? Nešto, recimo nešto. Hvala. Neku breskvicu, šemsu. Ne treba šemsu, breskvicu. Čekaj, što bi Viki stručno rekla, ni tamte, ni vante. Ne, nego konkretno neki tamte. Kandidatkinja broj 2. Večeras je pevala dobro, ali Nađa, i dalje ne možeš da obuzdaš sebe. Kada kreneš da to sad zaleće se i kada treba da ono, uđeš u svoj pik, tačan ton, gotovo uvek ga prebaciš i visoka si. A to je žar. Što znači da je prva pesma mogla pola tona gore. U svakom slučaju ti si u ovom duelu bila bolja. To sve stoji, ali molim te da povedeš računa o tim stvarima koje nema potrebe, što tebi dešava. Pa to sam ja isto rekla. Kandidatkinja broj 2. Ja sad mogu da kažem... To je bilo za dvojku. Za Keca. Mogu da kažem potpuno dve različite stvari, draga Milice. Prva stvar je da ti ne znaš da pevaš. To je prva. Okay? A mogu da kažem i drugu. Da osobe sa tvojim znanjem, na žalost ili s tvoju sreću, u ovom trenutku, na ovoj planeti i na ovom Balkanu, ovaj posao rade i zovu se našim koleginicama. Iako su uspešne. Znači, to su potpuno dve različite stvari. Ja ti svakako želim sreću, vidim da se trudiš, vidim da ti je stalo, ali moraš da propevaš, Milice. Bilo bi lepo, kako da ti kažem. Za tebe ti bi se osjećala lepše. Nego da dolaziš iz kruga u krug i da mi više ne znamo ni šta da ti kažemo, nego da uvek govorimo, nisi pevala dobro. Jel me razumeš? Pa eto, sad si ti rekla sve što sam ja rekla. Samo si to ponovila. Ne čujem te, Viki. Pa isključili me. Rekla je sve što sam ja rekla, samo je to ponovila. Dobro. Isto. Da, i sa razlikom. Znači da sam mnogo pametna i da treba uvek prva da komentariše. Samo da vam kažem jednu stvar. Nikad se ne zna. Možda Milica bude i najveća zvezda ovde. To ne znam. Izvoli ovo. Pa bit ću, to je sigurno. Ej, ali ja sam to... Čekaj. Ja sam to sada i rekla. Tačno. Ja sam to i rekla, Marija. Ja ću biti, to je sigurno. Da li ovde ili negde drugde, ja ću biti, to je 100%
sigurno ja ono... Tako je, to je ok. Meni se dopada ta njena sigurnost i ta njena ekskluzivnost, samopouzdanje. Ej, želja ne zna šta je nemoguće, ok? Tako da to jeste njena najveća vrlina. Ali ovo je takmičenje, gde opet na žalost ili sreću mi moramo da ocenimo pevanje. Jeste. Možda neće ovde postići uspeh. Otići će, snimit će hit, prvi, drugi, treći i devojka će profunkcionisati. Ali mi smo žiri koji žirira, zamislite, ja se sećam, i pevanje. Ja se sećam sezone 2016. mislim da je bila, nisam baš siguran, ali se sećam te sezone kad ste iskasapili Teu Tairović. Stvarno ste iskasapili. Evo je dobro. Tako je pevala. Ja nisam je iskasapila. Da, dobro, ja samo kažem. Pa Sale, ona je tako pevala tada da je kasapimo. A peva i sad isto, šta? A ne peva i sad. Pa jesmo je slušali uživo kako peva, nemojte zezarte. Nisam je slušala uživo. Kad si je slušao za novu? Pa slušao sam za novu godinu, gde sam slušao? Gde za novu godinu? Pa negde je peva, u Sarajevu je pevala u Zetri. Daj, nemojte zezati. Cura je dobar posao, cura lijepo izgleda, ali nemojte sad da preterujem. Onda je to vaša koleginica i ponosite se po pevanju. To ne. Ja ne znam, ja Teu nisam slušao uživo od trenutka kad je ovde završila takmičenje, ali da je velika zvezda, velika isto, zvezda. Isto, Sale, snimci su dobri, a uživo ne znam. Može napraviti posao. Teja Tairović je svoj put našla. I Teja je u svom slotu sama. Tako je. Kraj. I to što radi, radi vrhunski ljudi, verujte. Tako je. I treba pojaviti. Tišina. Dobro su. Ajde da se nadovežem na to što ste pričali za Teu. Gledaj. Pusti se o Teu, ajde ovde govorim. Ne, daj, pusti me da završim. Pošto je to, se odnosi Milici i na tebe. Teja je, pošto i snima kod mene u studiju sa ljudima koji rade sa mnom, gledaj, ona je fanatik. Tako da ono što ja mogu da ti kažem i zato je uspjela, Milice, samo vežbaj, vežbaj, vežbaj i ti si na tom putu. Znači, niko ti ga ne može odrediti. Veliko hvala. Peva i kad spavaš. Dobro, ja određujem na kraju ko će da prođe, ko neće da prođe, pa ćemo da vidimo. Kandidat broj dva. Ja se uzdam. Prva pesma, maestralno. Maestralno, emocija, tonovi, boja, sve si iznijela. Druga pesma je katastrofa. Tvoja izvedba super, ali pesma nije za tebe. Totalno si od Brene odabrala najgoru moguću pesmu. Da si otpjela Bato Bato, Janoš, ovo ono, slomila bi... Od Brene najgoru pesmu? Da, ova meta sposobna. Najgoru za kandidata, to hoće da kaže. Šta, najgoru za kandidata ili Brene? Za nju najgora moguća. Pa dobra je pesma. A ne, zato što to nije ni zahtevna pesma, nije ni ništa specijalna. To nije zahtevna pesma. Vrlo zahtevna, vrlo, vrlo zahtevna. A dobro, vaše mišljenje. Da si otpjela... Bilo koji od tih nekih stvarno pesama gde se vidi kako Brena stvarno peva, ti bi se tu snašla fantastično. A to je veliki kompliment. Grašo je tu pesmu pravio za Brenu, Alan mu vera i pesmu. Ajme, sada drugu ja. Grašo? Meni je to... Petar Grašo. Dobro. Šta? To je stvar ukusa. Dobro. E, čujem Ivanu. E, ovako. Ja bih se prvo složila sve sa Marijom što je rekla. Druga stvar što sam htjela da dodam, malo pre, lepo je kad imaš samopouzdanje i kad imaš cilj. Ali moraš da nekada i budeš skromna, da saslušaš savete i da počneš da slušaš sebe u tome šta ne valja. I da slušaš Miloša u tome šta ne valja. I naravno, znači ne možeš samopouzdanje. Čekaj, Ivana, kako da sluša Miloša? Pa valjda ima mentora Bosanca. Ili Bosanca. Rekla da radi i sa Milošem. A Bosanca je videla na televiziji. A Bosanac nije pevač, s jedne strane, kakav je Miloš pevač? S te pevačke strane možda je priđe bliže u tom nekom, znači, interpretacije. Dobro, njeno pevanje nije bilo strašno, osim što je bilo falš. Pa bilo je falš, da, ali možda ona ne čuje to. Znači, možda ne čuješ dovoljno dobro. I druga pesma mnogo bolja nego prva. Tako je. Daleko od toga da ja nisam skromna i da samo idem na samopouzdanje. Nemoj da budeš skromna, bre. Ne, pa daleko od toga da, mislim, ono, ja sam samo... Znam da mogu, jer znam da imam samo 18 godina i znam da mogu. To je važno. Tome se radi. Tako je, drži se ti samo svog samopouzdanja, ja to volim, veruj mi. Dobro. I slušaj savete, samo to je bitno da slušaš. Naravno, svakako. Sneže, imaš da dodaš nešto? Naravno da imam. Milice, sve je bilo savršeno osim pevanja, to su ti rekli. Ali ono što bi ja dodala, to je, lepo je što imaš samopouzdanje, lepo je što si uporna, što imaš... užasno veliku želju,
ali moraš i da pevaš. Znači, ti nisi pevala nešto katastrofalno stilske, ali si pevala falš sve vreme. Druga pesma je bila manje bolna. Zato nisi dobila od mene glas. Sve drugo je bilo savršeno. Prelepa si, lepo si izgledala, lepo si sve radila na pozornici, sve su. Ali moraš da pevaš. Hvala. Dobro. Što se tiče kandidatkinje broj 2, prvu pesmu si stvarno ubila. Drugu pola te nisam razumela. To je pesma koja je vrlo zahtevna. Ne slažem se s tim da nije zahtevna. Ne slažem se ni s tim da je najgora. Naprotiv, odlična je pesma. Kako nisi razumela? Ne razumem. Ja nisam pola teksta kod nje razumela. Toliko je pevala transparentno da je to nevjerovatno. Nije drugu pesmu, Sale, čućeš na snimku. Dobro, ajde, evo. Ali generalno si bila večeras mnogo bolja od kandidatkinje broj 1. Dobro, Bosanac. Ja. Pa nisi govorio. Nisam rekao jednu jedinu reč. Izvinjam se. Biću jako kratak. Da li je teže ispraviti ono što je falinka kod kandidatkinje broj 2 kada je udari emocije i kada napravi persiflažu, ona čuvena reč koju ti voliš, ili odraditi sa kandidatkinjom broj 1, na primer, ono što sam uradio sa Šaulom koja je došla do polufinala. Ja tvrdim da je lakše uraditi sa kandidatkinjom broj 1. I tu se zaustavljam. Znaš kako, vidi, ovo je prvo jedno kompleksno takmičenje gde kandidati godinu dana se takmiče i tako dalje. Šta može da se desi? Može da se desi, evo, primer ovako. Kandidatkinja broj 2 peva po meni jako lepo. Dobije pesmu, pesma ne prođe ništa. Kandidatkinja broj 1 peva slabije, dobije hit pesmu odjednom, op, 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 i ona postane zvezda. Primer, rekao sam, može da se desi. To nikad niko ovde ne zna, prema tome, ja ne bih o tome uopšte diskutovao, to ćemo videti kad prođe istosno vreme, pa ćemo videti šta se desilo sa kandidatima. Na kraju krajeva, tek smo u 6. krugu, ljudi ima, mislim. Tako je. Pa jesi ti radila sa Milošem ili sa Bosancem? Sa kime si radila? Pa sa obojicom, ono, ali više sam bila kod Miloša. Ali sa obojicom i sa jednim, ne. Pa da si radila s Bosancem. I sa gospodinom Bosancem i sa Milošem, ja sam to negde... Ne, stvarno, radili smo. Ja tebi samo kažem da si radila sa Bosancem, ali samo sa Bosancem, ne bi dobila nijedan glas, ali dobro, ne. Dobro, Boske, Miloš je odličan, ali ovaj, ti si omašila pre svega intonacije. Ajme, ljudi. Dobro, idemo dalje. Bosanac, izvolite. Evo ovako, ja biću reći samo jedno, tri rečenice. Nije problem ovo što Saša priča, ko će biti zvijezda. Zvijezda će postati... sticajem okolnosti, srećom i pjesmom. Tako je. Pjesmu ćeš otpjevati, namjestit ćemo bez falša, ali jadi nastanu kad izađeš da pjevaš istu pjesmu uživo. I o tome pričamo ovde. Drugo, ja sam Milici preporučio Miloša da radi svaki drugi i treći dan da bi bila u kondiciji i da bi... Šta se uradilo? Uradilo se. Tebi treba i sad najgora stvar, kad oni počnu da te savjetuju, a niko ti ne kaže glavni fazon u čemu je, koji nismo još ni mi otkrili kako da te navučemo, da čisto pjevaš. Ja sam ti to rekao. Ja te ne kritikujem, samo savjetujem. Znam, naravno. Važna su dva čista tona, treći ne moraš ni pjevat ako bude falš. Znači, oni isto i isto, oni sad na tebi drastično pokazuju silu, a recimo na prvom kandidatu strofa nije valjala ništa. Pa su svi mu dali 6. To nema veze sa ovim. Ima veze sa nečim. Ti si mlada, lijepa, perspektivna. Biće vremena, ali nemoj ni da protekne vrijeme, moraš malo bolje i slušati. Bosanac, i samo jedno pitanje za izvinjavce. Čekaj. Ali ovo je najvažnije pitanje. Ja sam tebi rekao šta kad smo vježbali. Kako da vježbaš? Da sjedneš. Jesam rekao? Jeste. E, zašto sam ti rekao da bi te grlo morala da natiraš da te sluša. Ti kad vježbaš, ti ovo radiš. Opa, jesam ti rekao to? Milice, ti si... Pusti Popovića i njegove priče. Čekaj samo, pa ne, ja ništa ne govorim. Ja samo kažem, ona je krenula se takmiče sa 17 godina. Da li si radila ovaj posao? Da li se baviš ovim poslom? Bavi. Čekaj. Da. Ali pre nešto si se takmiče, li se bavila ovim poslom? Da. Znači, počela si zapevaš sa koliko godina? 14. Sa 14? Da. Na tezgama? Da. Pa kako ste roditelji pustili sa 14 godina? Pa, mislim... Išli su mama i tata s njom. Kupili
napravili mi mikrofon. Prvi put kad su otišli sa mnom u kafanu. Dobro. Na svirku, nebitno, klub, šta god. Kad su vidjeli kako se ja tamo ponašam. Dobro. Posle oni više nisu imali ništa sa tim. Dobro, i kako se ponašaš i kako publika reagovala? Ne, uopšte kako reaguje na tvojim nastupima? Publika je oduševljena sa mnom. A oduševljena, to je najvažnije. Znači, Marija ti nikad neće doći na nastup, dobro? U redu. Kebo, da čujem Kebu, izvoli. Evo ovako, ako imate strpljenje, je završio? Ne, ja tebe pomno slušam. Ajde, Kebo, sad ti brzo, za dvojku, tvoje kandidatke. Ivano kaže, ubi me prejaka reč. Ne znam ko je rekao, ali se potpuno ne slažem da ko je rekao za Milicu da ne zna da peva. Idemo u osmeh, nabaci Milice, slobodno. Ti samo nemaš strpljenja. Ti, znači, strpljenje je majka uspeha. Misliš o stylingu, misliš o frizuri i misliš da otpevaš dobro. Teško je to spojiti u 18 godina. Ti imaš elemente pevanja, treba da radiš na tome i ja sam siguran, kad ti se nađe prava pesma, da ćeš ti napraviti ne samo komercijalan, znači, bit će tu i veoma dobro pevanja. Vežbaj, radi i imaj, i zapamti ovo što sam ti rekao. E, molim vas, previše su pričali o Milici, a sad, naravno, Milice, želim ti sve najbolje. Hvala. Nezavisno dokad uspeš. A što se tiče Nađe, ja ću ovo da kažem. Miloš Marković vrlo dobro zna. Šta smo Nađe i ja pričali, Nađe se smeje? O kanalisanju energije. Marija je bila u pravu, jer u jednoj pesmi postoji intro, foršpil, strofa, refren ili ne zna već kako tako. E, to treba rasporediti. Ti si predivno otpevala i jedna i druga pesma je veoma zahtevna. Nemoj da pričamo deboli tu seci i tako dalje. Ja sam veoma zadovoljan za ovaj jedan sastanak od par sati, Miloš i ja, što smo radili sa tobom. A naravno, aplauzi za Anu koja je sigurno radila sa tobom. Tako, znači, samo kanalisanje energije. Svaka čast. A ti, Milice, osmeh na lice i čepaj. Ma uvek, bre. Tako uvek. Je, tako je. I još nešto. Ivana, ti ne znaš kako ja pevam. Mnogo si izgubila. Ovo je. Na vidi, ovo ćeš ovo da pevaš. Na ovo. Nema garancije i niko ne zna šta će se desiti u budućnosti. Ono što sigurno znamo je da Nađa ide direktno u naredni krug. A Milice, hvala, čula si sve šta su rekli. Mladost, lepota i vreme na tvojoj strani, tako da samo trud i rad, a mi te čekamo u Baraž. I Milica ima dobru pesmu za Baraž, da se razumemo. Tako je, tako je. Odlična je. Samo glava gore i idemo pozitivno. Uvek. Izvolite. Hvala puno. Hvala svima. Nastavljamo veselo kao što smo i počeli, a sledeći takmičarski par čine dva mlada momka, najmlađi večeras, imaju 17 i 18 godina, a na scenu nam stiže Inil Nukić koji ima 17 godina, dolazi iz Živinica, Bosne i Hercegovine, njegov mentor je Marija. I dečko koji će stajati na drugoj poziciji je Antonio Ramčevski, ima 18 godina i dolazi nam iz Niša. Njegov mentor je Ana, a večeras Keba. Momci, srećno i dajte sve od sebe. Rado moja bela, prva pesma Radiše Roševića koji donosi Inel. Čuli ste podatke koliko ima godina. Dakle, majka je tu, sestra je tu, zdravo Lutko, si dobro? Tu je rođak, tu su prijatelji, dobrodošli svima. Lepe komentare dobijao do sada. A zašto ne bismo nastavili sa tradicijom tako? Ti si htela da me čekaš do povratka moga, al Boga ti ubediše lako. Siromašnog oca si kose, nisu znali rado, da ti bole nanose. Da, mora, nisu, mora da piče. Đorđe David kao ljubitelj Rade, i to Bele, daje glas kao i Mili. Rado moja bela, u pupoljku cvela, te onom kog nisi volela.
nisu znali rado da ti bol nanose, da ti lišće kida, da ti mrsi kose. Nisu znali rado da ti bol nanose. Tri glasa za sada ima Inel, Antonio nam dolazi iz Niša i dvojica deda su u navijačkom odboru ovde. Vi ste sa mamine ili? Sa mamine. A vi ste sa tatine? Sa tatine. Dobro. Krenuo sam ja, mlad u ovaj grad. Velegradski sjaj me čeko, pa sam svima s Bogom reko. A sad sam sam ovde. Tebe majka drugom sprema, meni nazad više nema. Čemu ovaj grad, čemu ovo sve, kad bez ljubav dede zadovoljne. Dobro, bit će još toga. Samo da bacim pogled, trenutno je 3-3 posle prvih pesama. Ponovo Inel Mukić, Zanela me svetla velikog grada, Marinko Rokvić, druga pesma, Momke i Živinica. Godina svaka na licu naše, poneku novu boru nam zapiše. Dani prolaze, ti sada misliš da ja tebe i ne pamtim više. Dani prolaze, ti sada misliš da ja tebe i ne pamtim više. Zanela me svetla velikoga grada, pošao sam nekud ko ptica bez jata. Kad sam došao tebe da odvede, ti si bila već žena udata. Ima tri glasa. Hoće li da budu tvrda srce i ovi da mu daju, ne? No? Jedino da delujemo malo pozitivno sada njih. Zanela me svetla velikoga grada, pošao sam nekud ko ptica bez jata. Kad sam došao tebe da odvede, ti si bila već žena udata. Zanela me svetla velikoga grada, pošao sam nekud ko ptica bez jata. Kad sam došao tebe da odvede, ti si bila već žena udata. Ponovo na poziciji broj 2 Antonio, to je ona žena, Denis Ibrahimović, druga pesma. Je li deda birao nešto? Nije.
Jedan deo ne, ne, on sam bira pesme, samo pesme tu se čuje. A vi mu dajete iskustvo kao? Da. To je ona žena za sva vremena, ona je mnoge bacila pod noge. To je ona žena za sva vremena, ispod noge njene načići mene. Opa, na koga je veseljak, na kog dedu? Na kog dedo je veseljak više? Pa mi smo oba dvojica veseljaca. Oba? A nešto mi ne delujete sada baš. Pa dobro, malo smo sad uznemireni. Dobro, ajde šaljimo dobru energiju tamo. Evo. Kad sam je video ja, tamo na ivici sna, reče mi glava, ona je prava, što će mi život bez nje. Bilo je nešto u njoj, pomuti razum moj. Pred njom sam pao, nije mi žao, kostena jak sam, a na nju slab sam. To je ona žena za sva vremena, ona je mnoge bacila pod noge. To je ona žena za sva vremena, ispod noge njene načići mene. To je ona žena za sva vremena, ona je mnoge bacila pod noge. To je ona žena za sva vremena, ispod noge njene načići mene. Bravo, Ali! Bravo, momci! Bravo, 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 svaka čast! 5-2, 5-5, 6-6! Ovakav talent je ovom mladu zaista zaslužuju veliki, imaćemo još! A naš žiri kaže isto to. 6-6, bravo za vas! Bravo za vas, momci, i znate šta to znači. A ja se iskreno radujem što ću vas čuti ponovo u a cappella izvedbama pesama oko kojih ćete se dogovoriti sa vašim mentorima. Čekaj, Ana, nešto te pitam, izvini, molim te. Izvolite. Ti si vodila neke nove klince. Tako je. Jesi ti bio u tom takmičenju? Ovo je meni dobro poznato lice, samo što je bio mnogo mlađi, a sad je već veliki, elegantan dečko koji divno peva, zaista svaka čast, momci. Što bi ja rekao, ovo su bila dva gospodičića. Tako je, Sale, ovako, kakav styling, svaka čast, momci. U odjelima i sve to, nek se dogovore sa svojim mentorima. Dogovor sa mentorima je pao. A sada ćemo da čujemo šta će nam to oni lepo pevati. Inel, šta pevaš večeras? Pesma moja nepevana, Šaban Šaulić. Divno. Antonio? Ljuba Aličić, Zaplakaće tvoj stari. Jedva čekam da čujemo ovo. Izvolite i dajte sve od sebe. Pesmo moja nepevana, knjigo moja nečitana, moja srećo, moja tugo, a molim te šta bi drugo. Moja srećo, moja tugo, a molim te šta bi drugo. Kada vide kako plačeš, zaplakaće tvoji stari, što nam sreću pokvariše, što te meni nisu dali, što te meni nisu dali. Veliki aplauz za ova dva momka. Žiri, da li ste spremni, Sale? Pa, oni su spremni. Sad ćemo da vidimo šta kažu. Znate, dragi gledalci, da se glasa samo za jednog. Tri, četiri, sad! Svih šest glasova za Inelu Nukića. 17 godina. Antonio, družimo se u baražu. Ali sjajno, zaista šest glasova u prvom krugu. Meni je zaista srce puno kad vidimo ove moje klince da su izrasli ovako. Da. Idemo da vidimo, evo šta će da kaže, šta će da kaže, krećemo od... Mene recimo. Ne, pa šta, uvek ti hoćeš prvo. Pa ja, pa da. Neću, hoću krenuti Snežane. Hvala.
Moram reći da u tom nekom prvom delu, da tako se izrazim, mi je bio bolji kandidat broj 2 od kandidata broj 1. Mada druga pesma Klimava, ali čija je Klimava druga pesma? Kako? Od kog kandidata je Klimava? Od kandidata broj 1. E, tako kaže, dobro da znamo. Izvinjavam se. Kandidat broj 2 je dobar bio u prvoj pesmi, u drugoj isto tako nije nešto bilo. Međutim, ovo akapelo pevanje, ti si se malo prešao sa intonacijom, pa ti je bilo previsoko. On je bio bolji, zato sam dala njemu glas. Mada ste neosporno obojica odlični pevači. Inel, šta si teo da kažeš? Htio sam da kažem da, što se tiče druge pjesme, slažem se sa vama, nije bila baš kako treba, jer sam ja imao stvarno veliku tremu i moj mentor je stvarno vidio da sam ja drhtao dok je on izvodio drugu pjesmu. Da, ali rado moja bela, sve si manire radiš i ne uzeo, osim što eto nisi mogao baš da pipne što nisu znali, ali dobro. A prvi put, drugi put je pipnuo. Ne, on je u repeticiji drugi put pogodio. Tako je, dobro. Ali generalno, mladi ste obojica, pred vama je stvarno mnogo rada, mnogo truda, sa srećom vam bilo. Dobro, Bosanac? Pa ja bih htio da pohvalim Tonca za ovu emisiju koju je stvarno napravio nama za slušanje perfektan ton. Bravo, majstore. Dakle. Uvijek smo ga kritikovali, ali sad je stvarno slušanje za 10. Prvi kandidat, ovo što je rekla Snježa, isti ste bili. Prva pjesma odlična, drugi loša. Strofa. Prvi kandidat, druga pjesma loša, potpuno promašaj za tebe, bez obzira što si drhtao, a druga pjesma odlična. E sad dolazimo do onoga. Kad dođe baraž, ovaj drugi se zaletio da pokaže ne znam šta. Ja. Mogu sve da kažem? Ma ti izdo... Možeš. Kaži. Malo sam umašio ton, eto. Pa ne, umašio si zato što si sam. Ovaj je uzeo, znaš ono, ko zec i kornjača kad se trkaju. Da. On je siguricu napravio, otpjevo malo refrena i rekao je to vam. I to što i brže. Zato je I to što glas. Brže bravo. Mogao. Bravo. Dobro. Najljepši čujem, Viki. Pa vidi, svi smo nekako čuli isto dva dobra kandidata, dve zaslužene šestice, mladi i neiskusni. Kod kandidata broj 1 mislim da se još ni mutacija nije završila kako treba, ali si veliki potencijal, jako veliki talenat i mnogo dobar narodnjak. I mislim da iz kruga u krug sve si bolji i bolji. Sećam se, i prošli krug si bio jako dobar, a pre toga nešto te nisam zapamtila. Što će reći da ti napreduješ. Tad si prodavala stanove dok je on pevao, ne? Prodajem ja i sad tvoje baš stanove, ali dobro. Bravo. Što se tiče Ramčevskog, takođe veliki potencijal, znam ti i brata, on je bio kod mene, vi ste dobri pevači obojica. Dva različita stila, ti si taj neki šabanovski stil, što to dobro radiš, ali druga pesma pogrešan odabir. I kada je, molim? Ko je Šaban? Dvojka. Koji Šaban? Šaulić. Dvojka? Da. Kakve on veze ima sa Šabanom Šaulićem? Pa, slušala sam ja njega pred neke pesme i koje je pevao. Pa, mi sad pričamo o ovome što je on večeras pokazao. Dobro, ali ja kažem da je on dečko potencijal da može da peva i te pesme. Slušala sam ga jako dobro. Kakve veze ima sa Šabanom? Ima veze kad peva, vi niste slušali, niste dobro obavešteni. Niđe veze. Tako da u baražu, odnosno u tom akapela pevanju jedinica je bio bolji. Možda Bajramović. Dobro. Ne čujem Milija. Mogu li ja nešto reći? Poslije velikana. Poslije Osijeka. Osijeka. Ja mogu samo jednu stvar da kažem. Nemoj. 17 i 18 godina. I mogu odgovorno da tvrdim. To je 35. Ova dva kandidata, ovo je budućnost Granda. Ja molim vas da je pozdravite ih sa jednim fantastičnim aplauzom, jer ste ga zaslužili. Vaša energija, sve što ste pokazali je fantastično. Puno sreće vam želim. Ja mislim kad Mili ovo kaže da nema potrebe više ni da pričamo. Dobar je. Ali, Đole bi se raspao na gušicu da sad nešto ne kaže. Ne bi, major. Sve okej. Rekao je velikan novog doba i... Glasbe, glasbe! Čekaj, Mare, si čula ovo što... Rekao je velikan novog doba. Rekao je Rockefeller 21. Gore je rock, dole je feller, ali Rockefeller. A dole je feller! A dole je feller. I onda je pelikan. Znači, ja ne bi ništa dodao. Ivana, da te čujem.
Pa da li je potrebno bilo šta reći? Ja hoću samo da vas pohvalim. Vi ste primjer kako treba mlad pevač da izgleda, kako treba da se nosi sa scenom i tehnikom pevanja. I sad treba da kažem da i kako vam ova muzika nema pojma. Znaš kao, pređite u rock and roll. Ne, ne, ali baš zato su, i kažem to što su, vidi se da to žive i da to osjećaju i svakam čast. Nukiću! Jel ti dalje imaš 17 godina? 17 imam, 13. jula punim. Ko moja čerka, on je ko moje dete. 13. stvarno, da. Znači ti kad si krenuo se takmičiš, tako je, u septembru imao si 17 i još uvek imaš 17. Jeste. I zauvek imaj 17 i baš te brinu. Ajde, Mario, te čujem. To će ti biti dalje. Kad je tvoj Mario rođen? Kad je rođen Mario? 2. decembar. Isto ko i ja. Da. Slavit ćemo zajedno rođen dan. Tako je. Kandidat broj 1, Inel Lučić. Vidi ovako. Jako poslušno jedno čeljade, vredno, izuzetno talentovano i sve ono što mu se kaže, on jako brzo i efikasno reprodukuje. Bravo, dečko, idemo dalje. Eto ga. Da, ali on, pored talenta i sve, on ima i scenski nastup. Videli ste ga? Kako on to... Pa čak sad ima i brkove. To je Claire Gable. Da. Ja sam imao brkove do 19. godine. I onda sam ih obrio. I onda sam postao još ružniji. Dobro. Izvoli Kebo. Evo i Keba ima brkove i dan danas. Cure vole kad brkovi žare. Kao i ne. Tako sam ja krenuo sa brkovima. Nisam ih brio dugo, ali drugi put ćemo o tome. Meni je žao što od svih kandidata kojima je Ana Bekuta bila mentor, nisam upoznao Antonija, nismo bili nijednom na probi. E sad u ovom baražu, ja sam prepustio tebi, imao sam u glavi neku drugu pesmu, ali sam prepustio tebi, pitao sam te jesi zadržao intonaciju u glavi, ti kažeš da jesi, međutim otišao si. I, tako da, što se tiče baraža, ja se slažem da je Inel, ako se gleda na baraž, tu gde jeste, da je prošao, ali sam siguran da ćete proći oba dvojica. Ne znam kako... Kako pričaš? Siguran si da će proći oba dvojica. Pa jedan je već prošao. Ana, nemoj da si sigurna. Da će daleko dogurati oba dvojica jedan, da će ovaj drugi. Čekaj bre, šta pričaš? Čekaj bre, isključite, molim vas, Jovet. Ana, molim. Isključite, Jovet. Čekaj bre, sad mi pričamo, Davide. Ana, molim. A nemoj, opet, hoćete da me zbuniti. A stvarno daviš, Joe, majke. Naravno, Inel je prošao, daleko će dogurati. Siguran sam da će Antonio u ovoj emisiji daleko dogurati, možda u baražu, ili već ne znam kako. Pa evo kako, u baražu. Da ti objasnim, u baražu. U baražu. E sad, neka mi neko objasni, do ovog momenta nisam čuo odavno da neko iz Zenice, kao Inel, tako peva dvojku, kao Radišo Urošević, svaka ti čast. Hvala. To sam se ja čudio, stvarno. Izvoli, Ana. Mentori imaju sve razloge da budu zadovoljni, kao i naši kandidati, svih 6. Direktan prolaz za tebe. Tebe ponovo vidimo u baražu. Ja se radujem što ćemo te čuti. Molim vas jedan veliki aplauz za Inela Nukića i Antonija Ramčevskog. A mi nastavljamo dalje. Vreme je da napravimo kratak predah i da pozdravimo prijatelje naše emisije. Sa nama je Vitalisov Venogel, koji rešava probleme proširenih vena, otečenih i umornih nogu. Biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama uz Venogel, vaše noge će biti lepe, lake i negovane. Sa nama je i kompanija Moravka, prijatelj emisije. Kafe kafica i wafer napolitanke su pravi izbor za one koji traže više od svakog trenutka. Probajte! Sa nama je i NET TV Plus. Za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad. U okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. NET TV Plus. Sa nama je i prijatelj emisije Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Takmičara u ovom krugu i svi imaju samo jedan cilj, a to je da postanu zvezda Granda. Da li će to sledećem takmičarskom paru poći za rukom, vidjet ćemo uskoro. A na scenu nam stižu Sofija Đekić, koja ima 20 godina i dolazi nam iz Smedereva. Njen mentor je Mili.
i Melisa Zijadić, koja ima 18 godina i dolazi nam iz Prilepa. Njen mentor je Ceca, a večeras je menja Ivana. Naravno, da bi prošle do kraja, moraju da prođu ovaj krug. A mi ćemo videti da li će im to uspeti. Srećno! Sofija prva iz Smedereva. Ovde je Sofijina mama i rođaka, sestra tetke. Katerino Mome. Prva pesma. Tradicional makedonska. To je Sofija izabrala zajedno s Miligramom. Da vidimo kako će da prođe sa ovom pesmom. Katerino Mome, Katerino, Katerino Mome, Katerino, zašto si toliko mome obava, zašto si toliko mome Ovo je moderna obrada tradicionalne makedonske pesme. Da vidimo, Miligram daje instrukcije tonu kako da namesti najbolji zvuk za njeno pevanje. Kakva te majka mome rodila, kakva te majka mome gledala, kakva si treba Dobro, dirigent Miligram daje podršku. Kakva si treba mome gazila, kakva si voda mome ti pila. Hvala, Sofija. Idemo malo do Lažana, do Prilepa, do Makedonije. Melisa Zijadić. To će čudo učiniti Dragana Mirković. Rođak, je tako? Da. Lažani. Sam sam se setio. Nisu mi napisali. Ukrala bi travi rosu. Ukrala bi zori sja. Bosanac je dao instrukcije da se da raširi osmeh lice. Pa da, da oseti senu, da se ne boji. Mislim, ta sena jeste strašna kad znaš da te gleda 12 miliona ljudi. A opet, ne treba da bude strašna. Pronašla bi okeane, pronašla bi svet u kraj. Kaže Keba, dobacuje Snežani, dobro je, kaže, bila, ono, znam, mislim, koliko se može dati pročitati. Od Makedonije. Melisa Zijadić, iz mesta Lažani, kod Prilepa, u timu kod Cece, sada kod Ivane, pošto je Ceca odsutna. I šta ona ima? Ima pesmu da vam peva. Lepa Brena. Je Lepa Brena? Jesi ti slušao Lepa Brena? Jesi. Jesi igrao? Pa, pomalo. Pomalo, a? Sitnije, Cilo, sitnije, dobro.
jedno srce ima, a dva bola krije. Oba su mi teška, gorke su zelije. Oba su mi teška, gorke su zelije. A da vidimo šta naš žiri kaže nas. Pa kaži, šest, Ana. Šest, šta bi drugo rekao? Bravo, još jedan baraž. Bile ste sjajne, sjajne. Videli smo, dragi gledoci, Sofiju Đekić i Melisu Zijadić. Ja bih voljela da sada pređemo na onaj baraž, a kapelu da spremite zajedno sa vašim mentorima, pa možete poći na poziciju da se dogovorite sa njima. Sjajno. Su se lepo dogovorile sa svojim mentorima, a sada će nam reći i šta će nam to pevati u baražu. Izvoli, Sofija. Ja pevam Tajna moja otvorišta Preskog. To je moj izbor. Divno, divno, divno. Melisa? Ja ću Oprosti što ti smetam od Dragane Mirković. Jedva čekam da čujem. Neću vas zadržavati. Izvolite, devojke, srećno. Moja prva platonska ljubov čista kako solza, svega koga porasnav, svativ što si ti. Dojdo pak, tajno moja, zvezda prakjam da te povika. Ništo ne smene to, šuška molika, temno je, tajno moja, avo duša, sve da veneri, sve što imav, založim, da ti peam pod penđeri. Ti se čudiš što me opet vidiš sa suzama na umornom licu. Odavno se mi videli nismo, ali ti si još u mome srcu. Odavno se mi videli nismo, ali ti si još u mome srcu. Oprosti što ti smetam u ovoj gluvoj noći, želim da te vidim samo, pa ću svojim putem poći. Želim da te vidim samo, pa ću svojim putem poći. Sofija ili Melisa, može biti samo jedna, a to će naš žiri ubrzo odlučiti. Sale? Dobro. Ovdje će biti interesantno. Ma šta je interesantno, teško, bre.
Da? Preteško. A ne, nisi je, da. Preteško. Da, primjer, da, nego samo ono da pevamo refren i strofu ili ja sam skratio njoj pola strofe. Na, ne, pusti sajt. Ona je rekla da je to njeni. A dužinski su isto pevali, što je bilo bi se dogovarali oko dužine, sigurno. Ne, ne. Ali baš glasamo 3-4 sat. Jo. Sale? Šta je sad? Koliko je? 3-3, ja? 3-3. 3-3. Devojke, definitivno ne znaju što da radim sa vama. Da, ne, da odluči. Pa šta, pustili smo 100 puta do sada. Ma nema šanse. Znate šta? Da ispada jedna devojka i jedan muškarac, pustio bi oba dve. Ali pošto dve devojke ispadaju... Ali mi dve ne mogu ispasti. Realno. Sa 6-6 i akapela 3-3 i kako oni da ispati? Majke ti. Pa pusti pa, i mentore, neka idu sa njima i mentori. Stvarno, Sale. Dajte, nemojte da pričate gluposti, ali, molim vas. Ali Sale, odavno nije bilo te, bio teži izbor, bre, stvarno je. Ne, hoću da čujem vas. Ajde, da čujem prvo šta će da kaže Bosanac. Moram li? Prva kandidatkinja, odlična, boja glasa, stabilno, jasno, glasno, a kapela perfektna, bez falša, bez nesigurnosti. Za mene si bila bolja, mada mi program bliži je kandidatkinje broj 2. Hvala vam. Kandidatkinja broj 2, vi dušo moja, ima jedan, sve sam rekao, ovo što sam rekao, na tebe se ne odnosi. Na tebe se odnosi jedna ključna stvar koju mentori koji znaju da pevaju nisu ti prenijeli. Ti imaš zatvoren vokal. A znaš zbog čega? Zato što pjevaš natmureno. Šta pevaš? Jel ti ja govorim nasmij se. Onog momenta kad se nasmeješ, ti ćeš otvoriti sve, a neće biti vokal sa krpom kao da stoji nešto, pa nikako da izađe. Sem ili osim kad dođeš u visine, pa moraš da otvoriš usta. Nasmiji se. Naša muzika i kad je tužna pjesma je vesela. Tako. Sve ovo što ti pevaš u stvari, svi se veselimo i uz tužnjen tekst. Dobro. Sačkaj, sačkaj. Cura je potencijal i zato moram ti ponoviti još jednom. Smiji se i lijepa si kad se nasmiješ, još ljepša nego tmu. Ti pjevaš još jednu stvar, isto kao da ti je neprijatno što si tu. To sam ti prošli put možda rekao. To. I tako pjevaj, vidit ćeš kako će vokal da izađe. Eto, hvala vam puno. Mentori da znaju. Češ još nešto kažeš? Hoću. Ajde. Kupit ću ti ta dva stana. Kebo, izvoli, ti si dao dvojice prednosti. Dva stana. Hoću. Kupit ću dva stana, kaže. Pa makar jedan za mene. Morat ćeš dati ispod cijene. Ajde, Kebo. Dobro, da, da, da. Teško je posle mene, Kebo. Naravno da je teško reći posle Bosanca, neke stvari je pogrešno rekao, ali ne bih ja sad sa Draganom... Šta je teško posle Bosanca? Ajde, a, pusti. Ma pusti, on je glumac, ej, pa on tu folira Boga sa nekim izazima. Boga mi dobar glumac, dobar. Ma, ja znam gde god odem i gde god putujem i dođem u neko mesto i se pozdori Bosanca, kako on to stručno. Pusti ga folira, pa to su sve foliranski izrazi. Ajde, molim. Ubedi začas najmnog. Ajde, pusti. A srećeš da nisam taj. Melisa, ti si meni besprekorno otpevala. Ali? Ti treba samo da poradiš malo sa mentorom, sa Cecom ili ko je već, na toj energiji koja treba da izađe iz tebe. Ti si takav, koji si znak horoskopa? Devica. A, vidim ja, ti si sva onom i tako, to što dobro. Ali u pevanju baš fali energije. A inače, po meni, ali za nijansu si bolje tonirala nego kandidatkinja broj 1. U prvoj pesmi je bilo malo... Gdje je bila falša? Tonirana? U prvoj, u makedonskoj? Nije to falš. Falš je pregruba reč. Devojka to peva profesionalno, brate, pred publikom ogromno. Imaćeš mili mogućnost da pričaš. Čekaj. Nijedna jedina. Kebo, došao si u žiri i dozvoljavaš da te mili prekida. Ajde bre. A stvarno nema smisla. Ali ima smisla, ne, to što ako si u sledećoj emisiji da staviš kapu kao Haris Džinović. Ako si rekao kandidatu broj 2 da u sledećoj emisiji fali energije. Da li si htio da kažeš da je kad je broj 1 manje energije, da je pevo netačno ili pusti ga mili neka priča, pusti ga posle. U sledećoj emisiji želim da staviš šešir. Energično pevanje, ovaj, možda ćeš bolje čuti. Da ti kažem nešto. A mora se našali, vi meni malo, znaš, ovo nije uredno. Kebo, nemoj me predivno peva. Predivno. Ima energiju, tera me da je slušam, ali ako ćemo, kandidatnija broj, Sofija, ali tako?
Sofija? Jeste, Sofija. Znam ovu pesmu, tradicionalnu Katerinu Mome. Nešto mi tu nije bila jasna matrica na početku. Nemoj da objašnjaš, Dragane, jasno mi je sve. Da nije sedam osmina, nego je što drugo. A da je i sedam osmina. Znači, za nijansu, to je pregruba reč, reći falš. Čućete snimak i vidjet ćete na dva mesta mi, a najviše mrzim kad na osnovu baraža treba da dam prednost nekom. A, to Bosanac nije čuo. Po meni. Snežana, dala si jedinici glasi. Koliko bre gluposti pričate, ljudi. Ja bi samo na ono što je rekao Bosanac, apsolutno se slažemo, dodala jednu stvar koja je za mene bila krucijalna večeras. To je da ovako spustim glavu i slušam. Devojka broj 1 me je naterala da je slušam. I to je ono što je jako važno. Veruje ti se i zato kod mene imaš prednost. A inače ste egal odlične pevačice. Molim te, Snežo, glumac. Glumac, glumac, glumac. Glumac da kaže nešto. Tiho! Obe kandidatkinje fenomenalne. Meni se jako dopalo. Kandidatkinja broj 1, prvu pesmu, ja sam se sva naježila kako su ju otpevala. Meni se to dopalo. Ko je šta čuo, da li je Keba nešto čuo ili nije, ne ulazim u to. Ono što sam ja čula, meni je bilo fantastično. Ceo utisak mi je bio fenomenalan. Melisa, ja volim kako ti pevaš. Meni se sviđa tvoj stil. Prepoznatljiva si po tome. Drugačija si u ovom takmičenju od ostalih ženskih kandidata. I večera si bila jako, jako dobra. Eto, zato moj glas za tebe dao prednost. E, sad Marija opet jedinici dala. Ovako. Meni je u ovom duelu sveukupno bila bolja kandidatkinja broj 1. To ne znači da je kandidatkinja 2 pevala loše, da ne kažem netačno. Ne. Boja glasa kandidatkinje broj 1 je nešto na šta dobija dvojku na keca. Odma i momentalno. Jer je bistro, zvoni, otvara se kutija, otvara se sound, otvara se sve. Što je Bosanac rekao za dvojku, da ne ponavljam, glumac, glumac, dodaj, molim te. Onako, zatvoreno, tačno, ali kao da peva više sama sebi nego što to treba da prenese 20 metara ispred sebe. A to je energija o kojoj sam ja. Dopireš metar oko sebe, radijus. Njen vokal ide, putuje. Bistro i tebi, Mara. Ja ovo već rekla u trećem krugu i ja sam ušla po ponovu. Jel da? Isto. Stvarno? Identičan. Da, bila sam sa Lejlom u duelu. Isto, kad neko zna. A pusti Mariju, Marija sve što radi, u šoku smo svi, naravno. Narežiš da te sluša. Šokir, zna, zna. Stava nas šokir. Dobro, ali Đole dao dvojici, pazite sad. 3-3 je ovde u preglasavanju. Izvoli, Đole. Ne, on dao dvojici, sve dao su cijec. Rekli manje više zašto sam se ja odlučio za dvojku. Sad je u modi da na Instagramu skidaju pevačima instrumente, ostaju samo vokali. Gde se, velikim svetskim zvezdama, gde se vrlo jasno čuje ko ume, ko ne ume. Tako je. Ja sam se odlučio za dvojku jer je u svom programu apsolutno sve otpevala onako kako je u originalu, što su minimalne stvari. Tebi sam zbog Tošeta, jer si tri figure otpevala netačno, što je toliko glupo i minorno, ali kad je ovoliko izjednačeno, ja moram nešto da uzmem, zašto ću da se uhvatim, dobro, da bih se opredelio. Bravo, Davide. Bravo. Mili, bravo, se čuo. Tiho. Daj, nemate ljuču. Ja odlično se čuo. Bravo. Kandidata odlična. Hteo bih samo da se vratim na jednu jako, jako pametnu rečenicu koju mislim da svi kandidati bi trebali da apsolviraju nekako, izgovorio je Bosanac. Rekao je, kod nas se uz tužne pesme raduje. I to vam je rešenje za sve balade kako one treba da se pevaju. Dobro. Hoće glumac nešto da kaže. Dobro, Ivana? Šlicht. Ne. Obe devojke. Tišina, Ivana priča. Obe devojke su u svom žanru i u svom maniru otpevale pesme koje su potpuno različite. Znači, Melisa nikada neće imati takav glas kao što ima, izvini, Sofija, ali tako? A Sofija nikad neće moći da otpeva to na ovaj način, tom bojom glasa koju ima Melisa. Ima svako u svojoj boji glasa fenomenalno otpevanu pesmu. I znači, prosto je nezahvalno da se nadglasava između njih dve kad su potpuno dijametralno suprotne i fazonski i vokalno, Melisa nikada neće imati ovo gore. Ima nešto drugo. Znači, to je jednostavno koska vam je upala ovde sad. Dobro, ja imam težak zadatak. Četiri mogućnosti.
Iša. Da. To lago pa, mislim, pravila su nam fleksibilna. Pravila mi to dozvoljavaju. A to je, mogu da pustim kandidatkinju 1, mogu da pustim samo kandidatkinju 2. Mogu obe da pustim, mogu obe da pošaljem u baraž. I? Pa ako ćemo da vidiš, vidiš što te prekidam. Ja obe razumem pušta. Šta ti sada radiš i znam da sad to sve je u redu. Ali ovaj, realno i ti i ja i ove čito žiri zna da je ovim devojkama mesto u sledećem krugu. Tako je. Znaš, to je... I šta ima sad? I sad zašto, izvini što te prekidam, nije negde fair da one koje su dobile ovakve komentare, ovakve nastupe da. I ovakvo glasanje da idu u baraž, Maro, ako ne moraju. Znaš šta je problem? Problem je što je ostao samo još jedan ženski par. I ja sad gledam ovde kako moj. Je ko pevao. Pa, i moj. Ne, pa to je. Još dve odlične devojke su ostale. I, a ti onda a budi... A treba dve devojke da izbaca. A ti onda budi, aj, idi skroz po pravilima. Tako je. I pusti samo jednu. Jednu. Tako odluči je. Ti. Eto. I pa to tako je to. Ali onda nemaš četiri mogućnosti. Pa to je i hteo. Ajde. Tego se ti umešala kad si čula da su moje tvoje... Poštuj pravila, molim. Dobro, Đale, nemoj da me učiš pravilima. Ja sam pravila izmislio. Pa ti si rekao tri. Ja sam pravila izmislio dok si ti nisi ni rodio. Zato je rekao tri. Četiri. Ima četiri pravila. Pravila postoje da bi se kršila. Izbaci Milija, bre. Ljudi, dobro, ja ću pustim jednu devojku. Pravila postoje da bi se kršila. Pusti jednu. Znači obje pustiti. Kako ćeš to da uradiš? Znači tri, tako četiri. Pe. Dalje ide. Ajde, Sala. Hvala. Sofija Đekić ide direktno u naredni krug takmičenja. Ali devojke, vi ste ušokirale naš žiri totalno. 6-6 pa 3-3. Melisa, sjajan rezultat. Osmeh na lice, molim te, nema razloga da budeš tužna ili razočarana. Evo, samo da, izvini Ana, samo da obrazložim. Od ove dve devojke, meni je za nijansu, meni lično, za nijansu je bila bolja devojka broj 1. Zašto? Za mene. Tako da broj 2 ide, jer ne znam šta će se desiti u zašto? Zadnjem paru. Zašto je bolja broj 1? Šta? Zašto je po tebi bolja broj 1? Pa nekako mi je bila tačnija, prezentnija. Naterala te da je slušaš, to je što, sigurno. Pa dobro, pa evo to i pričam o tome. Prema tome, Melisa ima velike šanse da prođe, ali ne mogu da ostavim dve devojke u baražu. To je prosto nemoguće. Mislim, šta će se desiti ako pravo, pustim njih dve i onda zadnji par isto i onda nemamo baraž, nema mogućnosti da vagam između tri devojke dve koje će ispasti. Da. Prema tome morate da shvatite da je to tako moralo da bude. Da. Melisa, ideš u baraž pa ćemo da vidimo. Ajde. Melisa ide u baraž i Melisa natera ih da te slušaju. Osmeh na lice i objasni neke stvari. A mi idemo dalje sa takmičenjem. Ovaj aplauz i energija su odličan znak da smo spremni za naš sledeći takmičarski par. Molim vas još veći aplauz za dečka koji će stajati na poziciji broj 1. Mirza Pandur ima 26 godina i dolazi iz Sarajeva, Bosna i Hercegovina. Njegov mentor je Snežana. I Vladan Manić ima 22 godine i dolazi nam iz Pirota, a njegov mentor je Mili. Pa da vidimo kako su ih to njihovi mentori spremili. Puno sreće i sve lijepo. Ja razmišljam nešto naglas. Ajde, dođite posle. Važi, ajde. Idemo, prebacujemo se iz Sarajeva, se prebacujemo za ovaj Pirot, Vladan Manić, moj otac, tako se zove pesma Darka Lazića, ovde je Vladanov prijatelj. Da, Siniša. E, ja sam Voja. Ja sam Siniša, drago mi. Pa dobro, ja sam Voja, drago je meni. I meni tako i je. I svima je drago. E, da čujemo kako je spremio ovo Vladan. Mislim, odlično. Voleo si muziku, da zasviraš harmoniku, s tobom ja sam počeo, kad sam mali bio. Tvoj osmeh nikada zaboravit neću, jer si svom dečaku donosio sreću. Nisam znao ja da cenim sve što si mi dao,
kod mene stao, sad bih da ti vratim, bar na neki način, s anđelima spavaj, a ja ću da čuvam život majči. Čapa. Čapa. E, Čapa se vika. Čapa se vika, nešto. Da. Koliko se znate dugo? Dugo, dugo, baš dugo. Baš od malih nogu. Kao da pesma Dugo te dugo očekujem, jel? Da, baš tako. Da dugo očekujem. Piroćanci? Piroćanci. Šta kažu, je li jeftino? Pa, sve je kod nas jeftino. A Peglana? Peglana, pogotovo. I Lola isto? Ona je naj, naj. Na otči udara. Ona je, da. Melema na nam. Nisam znao ja da cenim sve što si mi dao, čuvao me od svakog zla, ispred mene stao, sad bih da ti vratim, bar na neki način, s anđelima spavaj, a ja ću da čuvam život majči. E, hvala, hvala, hvala. E, idemo iz Pirota ponovo Sarajevo. Odatle je isto i čovjek koji se zove Čoli Zdravko. Zgrbavice. Tako je. Jel' tako? To pokaže. Pa ne griši ništa. Glavo luda. Zdravko Čolić iz Danje Mirze Pandura. Glavo luda, sve se mijenja, šta će nama izmirenja, ako nije srce vruće, sve je nemoguće. I ko ne želi da se mijenja, vole ga iz iz čega? Zažaljenja. Pamti to za ubuduće, jer sve je nemoguće. Promijenila riba more, rok čuvara zvijerka gore, kožu zmija duga boje, a ti samo tjeraš svoje i zavede me u bespuće. Živjeti je glasova ima, ej. Ljudi, pet glasova, pa nije malo. Je li ste pustili ove druge? Super. E, Pirot. S prvom kišom, jel? S prvom kišom. I padio kišu, Pirot. Uf. Opet prazna duša, opet prazan stan. Na radiju kažu, biće kišan dan, a kad vidim sive oblake, odmah čujem tvoje korake, a tuđa si davno, ja to dobro znam. S prvom kišom mislim na nas dvoje, kao nekad ostavljeni sam. Opet krišom brišem suze svoje, da ne vidi niko kako sam. S prvom kišom mislim na nas dvoje, ponavljam sve isto kao pre, al' šta vredi tako stvari stoje, za mene tek jesen počinje. Jel imaš možda informacije s kim je birao pesme? Nisam sam. Sam? Sam. A nije nešto sa mentorom, sa miligramom nešto dogovarao? Ne bi znao, mislim. Misli, ti si mi insider ovde, od tebe mogu da saznam nešto. Mislim da je po svom... S prvom kišom mislim na nas dvoje, kao nekad ostavljeni sam. Opet krišom brišem suze svoje,
da ne vidi niko kako sam. S prvom kišom mislim na nas dvoje, ponavljam sve isto kao pre. Al šta vredi tako stvari stoje, za mene tek jesen počinje. Hvala puno, hvala svima. Pustit ću vas da uživate u zasluženom aplauzu. Da vidimo Mirza, šta ide kaže dalje. Naš čestitam. Žiri. Bravo. Šest glasova za takmičara koji stoji na poziciji broj 1. Veliki aplauz za Mirzu. Mirza Pandur ide direktno u naredni krug. Mladi gospodine, vas ćemo vidjeti ponovo na kraju emisije u baražu. Tri glasa za vas. Četiri. Četiri glasa. Ana, nemoj da moram da te pitam šta si završila koju školu, koliko razreda i tako dalje. Molim lepo, ali moraš, da. Moraš da gledaš. Da. Ma navikle na krupnije cifre, brate. Šalim se, dobro. Da si rekao predomislio, da. Može, izvoli. Dok sam nervozna. Ajde, što si nervozna? Mirza, jel tvojim telom teče krv? E, tako, pravo ili pitanje. Ili voda? Pravo pitanje. Samo. Krvi to gust. Ma gdje? Ostala u Sarajevo. Pa čekaj, stani, druže. Znači, molim te, boja lepa, pevaš tačno, sve u redu. Ali ti se šetaš po toj bini, ne znaš šta ćeš sa sobom. Tako ti bi lepo, laganica, tutu rutu, tamo ovam. Ali to pa sam kome Maro ti rekla? Pevaš? Ja na probi, kome? Upravo to sam kome? Rekla. Nisi u kafiću gdje te vide ljudi na dva metra ovako. Kako je to ponašanje? Što to je za batine? To je za, ja ne znam zašto je to. To je sigurnost u sebe. Ja ne što mi pomože. Malo sam se više skoncentrisao na pjevanje. Ma pusti, Mirza, radiš to peti krug. Mani se čorava posla, znači ja vidim šta radiš. Ja te molim, jel je glupo, krajnje glupo, da... Ne, kako nemaš čekaj, kako nemaš potrebu kad uzeš mikrofon, imaš ljude ispred tebe koji su ustali, kako nemaš potrebu da kreneš prema njima, da im se obratiš, da nešto pustiš glas, da bre napraviš neki pokret koji je ovako žustar, a ne ovako. Pa on je pandur, znaš kako, pandur. To Mara je isto što i ona ne radi. Pa ne razumem, kako? Ja se izvinjam, Marija, tebe služi samo grlo, uključi telo da ti bude u funkciji interpretacije. To je to. Kandidat broj 2, pevao si tačno, ali zatvoren ti je vokal bio danas i malo si bio, Čapo, nezainteresovano je bilo malo. Mlako. Ne, Čapo je, poslao mi je poruku pre toga, on je bolestan, jako je bolestan. Čujem, ja sam mu rekao, da... daj svoj maksimum, padni poslije i ovo je stvarno bilo za mene iznenađenje, dao je preko svog maksimuma. Da je uopšte ovo, da. Maksimum, da. Marija, upravo to što si kazala za Mirzu, neka kaže šta sam mu rekla na probi. Sve je savršeno, ali si izašao, ali pevaš tako kao ono, šta mi ko može, ja sam najbolji, aj, nema veze. Ne može, moraš ovo da uvažiš, molim te. Hvala vam na savjetu. Kurim ti se, ja više za tebe ne glasam. Gledaj me sad ovdje. Dobro, Ivana. Ne glasam. Ako naučim plesati. Nije stvar plesanja, stvar je vatre, žara. Borba. Šta će horoskop? Djevica. Pa, to, šta? Udari me, udari. Sve jasno. Lav sam u podznaku, varim. Šta si? Ne vredi, zakasnio si sa tim lavom, ajde. Da čujem Ivanu. Pa ja sam prvo dala prednost Mirzi, zato što on me oduvao na početku načinom pevanja i opsegom njegovog vokala i meni se to jako sviđa. Ali sam isto tako čula i da je tvoj vokal zatvoren kao što jeste, ali ipak sam na kraju dala i tebi glas, zato što nisi bio loš, samo je on bio malo bolji od tebe, ali tu ste negde. Dobro, Kebo. Vladane, tako, Vladan, jesi pevao negde sinoć? Jesam. I to baš nisi ispevao, ali tako? I nisi se dobro naspavao? Ma i razboleo se. Pa vidi se. Dobro i bolestan sam, ali da ne bude izgovor. Dobro, nikad nemoj pričati da se bolestan. Pričao sam sa Draganom, zatvoren vokal. Ja znam, ja čujem kad je grlo, kad vidim žile su ti skočile, ali ti se meni, ništa mi to nije smetalo. I ja sam tebi dao, neću reći prednost, loše bi se osjećao da nisam dao Mirzi glas. Jer sve što je Marija rekla, sve je u pravu. To je sve vreme govorim, ove večer, energija, ljudi, radite na tome. Kao što si ti, Vladane, kamera bilo oko tebe, a ti pevaš i gledaš u kameru. Što mi gledaš u kameru? On radi svoj posao okom. Peva je ovom i peva je publici. Dobri ste jedan i drugi. Eto, dobro, Boske. Hvala. I sljedeći put, kad ideš na takmičenje, zaboravi noć prije toga. Absolutno. Da pevaš. Zaboravi. Dobro. Grlo je to, nije to instrument. A tezga?
A iako odeš, nemoj to da kažeš. Ajde, Boske, rekao sam ti, ajde. Vladane, tebi su sve rekli, ti svaki put isto si pjevao. Nije bio zdrav, bio zdrav, bio bolestan, ti isto pjevaš i tako hoć pjeva dok, dokle god budeš. Eto, i to je, ja te znam već 10 godina. To si rekao za 5 kandidata. Jest, jest, rekao sam, evo iza njega kaže. Nikad nije rekao. Bilo je puno falša, bilo je puno nesigurnosti, bilo je puno daj da završim što prije, da idem, da se malo sjednem na stolicu, pretpostavljam. Što tiče prvog kandidata, prvo da ti pozdrave prenesem iz Konjica od Semira Mesara koji pravi zuge. Čekaj da kažeš šta, pa moram reći čoveka, obožavam. Pa znam, ovo je pravi. Je li taj Semir platio reklamu ovdje u Zvezdama Grada? Nije, nego je poslao suvi biftek, to je... Pa šta je poslao suvi? Pa mi od tog suvog bifteka samo smo kosti jeli, a ti uzo biftek i odno kući. Pa zato i pozdravljam Semira. Ajde, da mi se raterovski kobasit se malo i... Pa što, peglane, može peglane tamo dakle sti one. Pa može, može. Pa eto, onda mu se druči. Pa sam done možda bi bilo. Boji ti je bolji bio, ajde, kaži. Boji je prvi daleko. Prvo je to, ajde. Prvo zašto? Semira smo pomenuli. Pozdrav za Semira. Pazi, ritam si držao fenomenalno. Dinamika ti je bila perfektna. Izgovor teksta razumljiv. Donio si tekst. Čisto si pjevao. A da ti kaže, men si bio šmekerica. To pjevaš, pa kome oće, oće, kome neće, neće. Ne. Ko mora da glasa, mora. A jel si dobro pjevao? Sad ćeš ti naprijed, kolut, nazad, ispašćeš. Samo drži dobro pjevanje i ne boj se. Dobro, Viki. Slušam sve kolege, uvažavam sve komentare i hoću da kažem dva fantastična kandidata, dva velika talenta, potencijala, ogromna, ali... Ovo se odnosi i na druge kandidate, ne samo na vas dvojicu, a konkretno vaš slučaj. Sve dok budete imali takav nonšalantan stav prema životu i prema ovom poslu, tako ćete i prolaziti u takmičenju. Takmičićete se 105 godina i nazad. Sve dok ne promenite, kako možeš Čapa da pevaš noć pred samo takmičenje. Znači, ja stvarno to ne razumem. Pa ovdje ti ova dva minuta... To nije uopšte uticalo na njegovu... Znači. Ne, to sad nije. Sad čekaj, pusti ti mene da kažem. On možda peva 10 dana sve za redom. Sve dok ne budeš, ma ne može. Kako možda peva 10 dana za redom i da evo, čuj, šta kaže. Evo, čuj, šta? Tišina. Čekaj, tišina. Čapo, je možda pevaš 10 dana za redom? Pa ja šta bila? Pa mogu. Eto, Bože, idemo dalje. Pa tako tako i prođe u takmičenju. Zato što se ponašate kao da vam ovo... Vama, deco, život zavisi od ovoga. Ovdje možete da promenite. Pa čekaj, Kebe, kako ne zavisi? Šta je tebe dovelo u tvoj neki... Neću tebe da pitam. Čekaj, Violeta, pa šta ti govoriš njima u množini kad je kandidat broj jedan prošao, da li ste mu svi glasali? Čekaj da kažem. Što si ti, Kebo, došao u Zvijezde grada? Pa nemam pojma gde sam zalušao. Što si ti, Kebo, došao u Zvijezde grada kad ti život ne zavisi? Čekajte, ja ću vam reći što je došao. Pa da malo podigne cenu tezgi i to sve što... Ljudi, oni od ovoga mogu sebi da obezbede bolji život, životnu egzistenciju, svoj porodici da pomognu i svima. I dođete i onda se zezate, prođe vam ta dva minuta zato što ste sinoć pevali. Pa ko se zezate? Pa zašto more? Pa zezate se pevali su maksimalno u ovom trenutku. Sve od sebe, sve od sebe. Izvoli ovaj Joe. Dao je, ali se nije potrudio da dođe. Isključite Viki, Joe, izvoli. Dobar je Čapa bio. Tiho! Isključite Milija. Ko je sad isključen? Ja sam se isključi Kebu. Pojačajte to trrrr. I Bosanca isključi. Isključite Sašu Popovića. Ovako, kandidat broj 1, ulazak u prvu pesmu je $1.000.000 što se mene tiče. Ta strofa, kako si je otpevao i kako si je uradio sa koliko peska, emocije, svega onoga što treba, to rade ozbiljni profesionalci i za to ti skidam kapu. Ne slažem se sa Bosancem za drugu pesmu, kad je Čola u pitanju, dinamika nula. Sve na keca, to Čola tako ne peva, ali si bio briljantan i ovo je tvoj najbolji krug što se mene tiče. Kandidat broj 2, šećer, kao i uvek na stejdžu, ali stalno imaš nešto. Stalno imaš to nešto i to nešto, to je ova dva glasa manjka. Mili... Ja mislim da su odlični i jedan i drugi kandidat. Ma da. Bravo. Snežana? Ja ću samo reći Đorđu Davidu da sam neko ko pomno prati karijeru, odnosno pevanje, i obožava u isto vreme Zdravka Čolića. Tako je, Snežana. Ako
poslušaš snimak, ne živo izvođenje. Zdravko Čolić, što se tiče metrike i to, kako ti kažeš na prvu, upravo peva ovako kako je, odnosno Mirza je pevao. Hoćeš da se kladim? U ovoj pesmi da. U pare. Momci, obojice ste dobri. Mirza, čestitam ti, tebi želim sreću. Koji stoji? Idem na 10.000 da to nije to. Dosta, dovoljno. Ana, izvoli, isključite ostale. Veliki aplauz za naše takmičare. Mirza, čuo si sve, neka u narodnoj emisiji prevlada ipak taj lav. Da Marija ovde ne bi uradila nešto što ne treba da uradi. Vladane, baraž je iza ćoška. Spremi se, daj sve od sebe. Što kažu, saberi se da te ne bi oduzeli. Puno sreće ti želim. Idemo dalje. Priliku da se dokažu imaju i dve devojke koje će mi se uskoro pridružiti ovde na sceni. Dve dame koje stižu sa osmehom na licu. Izvolite, devojke, veliki aplauz za Aleksandru Ivanov, koja ima 32 godine i dolazi nam iz Kruševca. Njen mentor je Marija. I Beta Sudar, 24 godine, dolazi iz Valpova, Hrvatska. Njen mentor je Viki. Pa neka ovo bude sudar dobre pesme i dobre energije. Srećno, devojke. I idemo, Nortica. Ovde su prijatelji Aleksandra Ivanov, što iz Crne Gore, što iz Niša, što iz Kruševca. Pogled ispod obrva, Severina. Prva pesma koju nam donosi Aleksandra. Bila je noć i strašna gužva oko mene i kroz dim. Cigareta, imala sam osjećaj da me neko gleda, da sam nečija meta. On je sjedio u sebe siguran i u svoje mjesto. Takav pogled ispod obrva ne viđa se često. I znati želje sam zastala, pa me se odmah s glavom rastala. Kao da je nikad nisam ni imala, kao brak što ne valja. I više ne znam, kao sad ne znam šta je bilo, ni ko je svirao. Bez naloga za pretres već me je dirao. Od tada luda sam za njih, pogledom bučim. Od tada više nikoga ne vidim, pa ni sebe. Al od bolova ću te ja, sa čašom tuge u rukama i sa društvom koje i ne poznaje. Ispod obrva. E, dobro, čuli ste prvu pesmu. Idemo iz Kruševca za Valpovo u Hrvatskoj. Beta Sudar, Magazin, jedna balada takođe, Kako sam te voljela. Tako kaže pesma, tako. Mama je ovde tu, Betina. Ona je to radila sa Viki, pripremala. Da, da, vježbala. Niko ne zna kako sam te samo voljela, a sad u snu slušam pjesmu tuđih svatova i umjesto glas da pustim, probudim se i zaustim. Niko ne zna kako sam te voljela. Kako sam
Možda bi Tonči Kuljić bio zadovoljan, ne znam. Nisam vidio Tonči ovde. Dobro, hvala. Hvala, Beti. Jedan glas za sada. Đorđe Davide dao za Betu. Ljudje me nežno. Veliki hit Olivera Mandića u izdanju Aleksandar Ivanov. I nisam neko čudo. Ti si tu i bilo bi na ludo. A ljubav je naša vrela i ne znaš šta je red. Mi hladimo led od čela i jedemo samo med. Izbijen i umoran, pred tobom se stoji dok ti blistaš. Ja se ne bojim, bojim. Ljuljaj me nežno, ljuljaj me fino, polako. Ljuljaj me nežno, ti znaš šta je bolje tako. Ljuljaj me nežno, ljuljaj me fino, polako. Ljuljaj me nežno, ti znaš šta je bolje tako. Aleksandra, bila je to njena druga pesma, iz nje izlazi sa tri glasa. Idemo ponovo, Beta Sudar iz Valpova, Dajne, grupa Smak, malo šumadijski rock'n'roll koji nam dolazi iz Slavonije. A neko. A kombinacija malo, da vidimo te Dajne kako zvuče. Negde iz daleka čuju se Dajne, mesečemo mre. Peters dala glas. Jedna drugu su povukle, što je sjajno. Beta se mnogo oslobodila. Je, i baš je onako ušla na scenu. Aleksandar to već radi odavno. Penjeri se pale, vatra je u ljudima, orošene lale leže na grudima. Penjeri se pale, oh, yeah! Pa dobra je, bre! Pa dobra je, bre! Slušati, publika je na nogama. Opa! Šest, šest! Ja sam uživala, moram da kažem, ne skidajte osmeh sa lica, molim vas. Šest, šest! Veliki aplauz za ove dve devojke. Boga mi, boga mi. Neodlučan naš stručni žiri. Aj, zaista, kako da se odluče između ovakve dve devojke. Molim vas, još jedan baraž i još jedan a kapela nastup. Znaš šta, Ana, ja bih rekao da je žiri odlučan, a ne neodlučan. Odlučan, devojke dobro pevaju, dobili 6-6. A ko će dalje da prođe, to ćemo da vidimo. Tu će biti ta neodlučnost ili odlučnost. Mentori, izvolite. Sve su se oni lepo izdogovarali, a šta su dogovorili, upravo će nam reći Aleksandra. Aleksandra, šta nam pevaš? Hanuma Šaven-Beramić. Divno. Beta? Nina Badrić, Dodiri od stakla. Ja dočekam da čujem, sigurna sam i vi. Nećemo dužiti, izvolite, devojke.
Sećaš li se, Hanuma, kad smo bili mali, kad smo jedno drugo ljubav obećali, kleli smo se na venost, davno je to bilo, od tada se Hanuma više ne vide smo. Lepa Hanuma, tebe volim, veruj mi, već godinama. Lepa Hanuma, tebe volim, majke mi, već godinama. Još te porežem na tvoje dodire od stakla, nikada se ja iz tvog srca nisam makla. I još branim te, a znam da istina jedanka je, nisam kriva od kad tvoja me je ruka dotakla. Bravo, devojke. Sudar lepote, talenta, svega na ovoj sceni, ali može biti samo jedna. A to će odlučiti naš stručni žiri. Moraju da se odluče ili za jedan ili za dva. Sale? Tako je, Ana. Lepo si rekla. Idemo, glasamo. 3-4 sat. I opet smo u istoj situaciji. 3-3. Kažem ja da je žiri neodlučan. Sada šta ćemo da radimo, Sale? Ajmo mi da pričamo pre tebe. Meni. Ne, mi da pričamo pre tebe. Kreni od Bosanca, nećemo Ivane. Nećemo da pričamo. Da pričate. Ne, ne, hoću da pričam. Mislim da je već dugačka emisija i da smo već da zamorili gledalce sa pričom i svim ovim. Dobro, dobro, da. Dobro, ja ću odlučiti, evo ga. Dalje ide takmičarka pod rednim brojem 1. Aleksandra Ivanov, 32 godine, iz Kruševca. Pa mislim, Marija, dobre su ove devojke, ali evo u ovom baražu, mislim, po meni lično je... Ovaj bluz je bio dobar. Zaista, Aleksandra bila dominantnija. Mislim, ja, već kad ste prepustili da ja odlučim, a prepustili ste vašim glasovima 3-3, to je to, što ne znači da je Beta bila... Ne znam koliko slabije, bile su obe devojke super, ali ići ćeš, Beta, u baraž, pa ćemo da vidimo jel dve devojke ispadaju, ali još jednom moram da kažem, u sve tri emisije, ove tri subote, šest devojaka i šest muškaraca ukupno ispadaju, s tim što vraćamo dve devojke i dva muškarca. Prema tome, i devojke koje večeras ispadnu i muškarci imaju veliku šansu, naravno, da se vrate. Eto, to je to. Čestitke mentorima čiji su kandidati prošli direktno u naredni krug. Beta Sudar će nam pevati ponovo u baražu, a mi se spremimo. Pa zdravo, Ivona! Zdravo, Saša! Kako si? Hvala na pitanju, super, i veoma sam uzbuđena što sam ponovo na ovoj sceni. Imam tremu, čoveče, stojim iza i razmišljam kako mi je bilo lepo dok sam se takmičila. Kada se ponovo takmičila? Da, samo da, kaži mi, ko je radio ovu pesmu? Naravno, muziku i tekst je radio Dušan Bačić, a aranžman i muzičku produkciju Deja Nikolić. Da, samo da kažem da je Ivona kad se prvi put prijavila Zvezde Granda pre nekoliko godina, ovim poslom se nije ni bavila u stvari u principu, ali evo sada, posle dve sezone i prošle godine u finalu, evo kaži nam, jel radiš, jel imaš posla? Kako ne, radim, stvarno ima puno posla i... Bravo, mi ti čestitamo puno. Još jedan aplauz za Ivonu Damjanović. Hvala puno. I volet ću kako niko nikada, sve to za neki nara, da te iko voleo toliko. Znaj, nova igra, nemaj kraj, samo ti provociraj, para vidiš kako volim si ho.
žute. Petak na subotu si pevaju, luduju, samo ti si tužan, druže moj. Znam da srce ne bira, ma nije ona jedina, samo noćas ne misli o njoj. To je ona žena za sad vremena, ona je noge bacila pod noge. To je ona žena za sad vremena, ispod noge njene naći će i mene. To je ona žena za sad vremena. S prvom kišom mislim na nas dvoje, kao nekad ostavljeni sam. Opet krišu brišem suze svoje, da ne vidi niko kako sam. Prvom kišom mislim da nas dvoje. Neću ništa sada da govorim, neka Voja kaže prvo ko je prošao. Direktno. Evo, ljudi, imamo situaciju da je njih, gledajte, sedmor od prošle direktno, pa da ih pozdravite aplauzom. To su Miki Sekulovski iz Velesa Makedonija u timu kod Cece. Zatim, idemo dalje, Dino Suljić iz Zenice, Bosni i Hercegovina, takođe u timu kod Cece. Nađemo je Zinović iz Sarajeva, Bosni i Hercegovina, u timu kod Ane, to je kod Kebe sad. Inel Nukić, glasnije to ljudi štane. Inel Nukić iz Živinica, Bosni i Hercegovina, u timu kod Marije. Sofija Đekić iz Smedereva, u timu kod Miligrama. Mirza Pandur iz Sarajeva, u timu kod Snežana Đurišić. I Aleksandra Ivanov iz Kruševca, u timu kod Marije. Znate, već ko je pratio emisiju od početka, da u svakoj od ove tri emisije, večerašnje i naredne dve, ispadaju po dva muška i dva ženska kandidata. To tako mora da bude, jednostavno da bi se tačno uklopilo dalje takmičenje. Što znači da ovih četvoro koji večeras ispadaju ostaju u konkurenciji da dvoje vratimo kad prođu ove tri emisije. A ja vam tvrdim, sad pričam o muškim kandidatima, da ne postoji taj muzički stručnjak koji može 100% da proceni i kaže koja dva kandidata treba da prođu, a koja dva kandidata treba da ispadnu. Sva četvorica su dobra, dobri. I za mene je ovo zaista najteži deo od kad smo krenuli sa ovim takmičenjem. Ali, vi znate da smo krenuli sa 128 kandidata, moramo da dođemo do njih 16, koliko će 8. juna biti u finalu. Tako da moram i ovo da odlučim. Kandidat koji ide direktno u šesti krug je kandidat sa rednim brojem. Rednim brojem šest! Predstavi se, druže moj, još jednom. Ovako, ja sam Almir Delić, imam 37 godina i dolazim iz Maglaja, Bosna i Hercegovina. Hvala puno na podršci. Ajde, znamo kod Voje. Od ova tri kandidata, sad samo muške kandidate radimo, od ova tri kandidata jedan ispada, odnosno jedan ide dalje, dvoje ispadaju. Ali ovo je, ljudi, prosto neverovatno. Jedan kandidat mora da ispadne, šta da radim? Kandidat koji samo trenutno napušta takmičenje, kandidat pod rednim brojem 9. Čapa. Moglo je večeras i bolje.
Jel se slažeš? Slažem se. Ali, mi znamo Čapu i ja tvrdim da je on jedan od favorita za vraćanje, a šta će biti posle trećeg kruga vidjet ćemo. Predstavi se još jedan. Ja sam Čapa iz Biroda i imam 21 godinu. Hvala puno svima. I ako se vratiš, nemoj da pevaš 3 dana pre nego što se takmičiš. Ajde, ideš gore. Sedam ili osam. Sedam ili osam. Jedan ide direktno, jedan će morati da čeka. Direktno, u šesti krug, ide kandidat pod rednim brojem osam. Prvo nek se predstavi sedmica. Ovo mi je bilo jako teško, jer si stvarno dobro pevao i bio si odličan, ali moramo da ispoštujemo proceduru i pravila, tako da, ajde, predstavi se. Evo kratko ću, moje ime je Daniel, dolazim iz Požarevca i hvala svima. Stvarno, bili ste divni. Ništa, čekaš dve subote pa ćemo da vidimo. E, dođi vamo. Antonio Romčevski, dolazim iz Niša, imam 18 godina i s vama pomohilo. Ajde, ideš ovdje. Pomešao si sve, ajde, nema vas. Dobro. Ajmo da vidimo devojke. Devojka koja direktno prolazi dalje je kandidatkinja pod rednim brojem 2. Ja je gledam, ona kaže, ooo, pa to sam ja. Dobro, predstavi se. Hvala puno svima, ja sam Smajlović Adela, dolazim iz Srebrenika, imam 19 godina. Hvala puno. Dobro, Adela, izvoli tamo. Kandidatkinja. Koja napušta takmičenje, kandidatkinja pod rednim brojem 3. Ali ja u Milicu verujem. Nemoj da plačeš, molim te, nema razloga. Mlada si. Imaš 18 godina, pred tobom je zaista karijera, budućnost, bavit ćeš se ovim poslom. Nemoj, Milice. Milica Kostadinović iz Ciriha, 18 godina. Evo, ja sam rekao. Ništa, Milice, ideš gore. Ja znam da su ovo teški trenuci, ali jednostavno, dragi gledalci, moramo da idemo dalje, moramo da skraćujemo taj spisak i to je to. Kandidatkinja koja direktno ide dalje je kandidatkinja pod rednim brojem 5. Wow. Ja sam Beta Sudar, dolazim iz Valpova iz Hrvatske, imam 24 godine. Hvala svima. Hvala lepo, Beta Sudar. A sad je Sudar kandidatkinje između kandidatkinja 1 i 4. Jo. Hajde da pitam vas, baš me interesuje. Evo da vidim, ko je za jedinicu? Dobro. Ko je za četvorku? Ha, to vi tako mislite. Ja. A što se mene tiče, dalje ide kandidatkinja pod rednim brojem, rednim brojem 4! Iako je Marta bila isto dobra, moram to da priznam, čak je možda bila i najbolja u ovom krugu, ali vidjet ćemo Marta, čekamo još 2 kruga. Tako je. Marta Jovičić iz Beograda, 24 godine, hvala svima, Đole, tebi pogotovo. Hvala Marta, izvoli, predstavi se.
Pre svega, hvala svima na ogromnoj podršci. Ja sam Elisa Zijadić i dolazim iz Makedonije. I kad kažem iz Makedonije, ja uvek kažem, mesto se zove Lažani, a to je rodno mesto mog venčanog kuma, koga sam ja venčao, Jašara Ahmedovskog, jel tako? Yes. Pozdravljam i Jašara i Snežu, moje divne kumove. Prema tome, ti si predstavnik tog mesta, izvoli, ideš dalje u šesti krug. To bi bilo sve, dragi gledalci, za ovu emisiju. Eto, došla i ta subota, pa i prošla ta subota. I prva emisija šestog kruga. Videli ste kandidate koji su se direktno plasirali i oni koji su prošli kroz baraž. Tako je. Se vratilo, Ana, draga, malo sećanje na period kada si ti bila na ovoj sceni, ne kao voditelj, kao što si sad, nego kada si se zaključila. Vojo, veruj mi, kada čujem ono dalje, ide, srce mi stane i dan danas. I vrati se u to. Vratim se u tu kožu, u te cipele, što bi rekli, apsolutno saosećam sa našim takmičarima. Bilo je tu i suza, i smeha, radosti, svega. Kao što je uvek. Kao što je uvek i bilo i zaovek će biti, jer prosto... Yes. Da se mi zaklonimo, Ana i ja, našim prijateljima. Tako, tako je, večeras Crveno na radost, Pena Atelier, ja im se zahvaljam na ovoj divnoj haljini i naravno Hair Studio by Marina Popović. Hvala vam. E, što se moja zahvalnosti tiče, ona odlazi, kao što uvek znate, u ono što muškarci vole da nose, to je Navigare, vrhunska muška garderoba, a tu su i naši ostali prijatelji emisije. Prijatelji emisije Vitalisto Venogel, koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama, biljne substance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama, uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. A tu je i kompanija Moravka, koja je naš prijatelj. Kafe kafica i wafer napolitanke su pravi izbor za one koji traže više od svakog trenutka. Probajte i uživajte. Net TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo i 7 dana unazad u okviru jedne pretplate i to bilo gde u svetu. Prijatelj emisije je i Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Sledeće subote, druga emisija šestog kruga. Jeste spremni za takmičenje? Jeste. A sad, umeđu vremenu, Ana i Voja vam kažu... Laku noć i Vojo, hvala što si mi čuvao strah večeras. Hvala najlepše, ljubimo vas i pozdravljamo do sledeće subote. Prijatno!